Ja sedim tu s ortakom i kažem, eno ga vaj vaj. Te bra, sigurno doći snimaš gastro put. Oću brate, rekao, te bra, idemo na Kosovo za dva dana. Znate svi kako izgleda granica, brate. Ja dolazim kurenta sa dva kontejnera, brate. Ja rekao, brate, ko to je to? Ustaj me, Murija, Pandur mi kaže, jebo si mi sestru, a? O, ne to da ti kaže, Pandur, burazeru! Sve novine, sve televizije pišu, čorba je uspio da pobegne. Tamo ima 500 kamera, tamo ima obezbeđenje. Gde si pobegao, misle da ima greška u sistemu, ja pobegao. Kako ti kao klinac, brate, si došao do kontakta da ti, brate, kupiš oružje? Mi nismo ništa to kupovali, mi smo krali to. Jedan je iz Hrvatske, jedan iz BG-a, jedan je iz Smedereva, jedan iz LA-a. Ajde, bre! Boš, Jones, brate, reci, a? Ovo je naš podcast, alo? Gde si, bre? Idemo! Ljudi, dobrodošli u prvu epizodu Voškesta, idemo aplauz, ajmo si aplauz! Brate, ovo je mnogo cool osjećaj, realno. Brate, naš studio, ono, naša ekipa. Dobrodošli u novi format, ovo je novo za nas. Ovo smo mi iz drugog ugla, ovo smo mi. Iz četiri ugla. Mislim, možemo koji god doćeš ugao ljubavi da budemo, tako da... Ovo. Ne, ali šalim se, ovo, vidjet ćete stranu nas, koji možda do sad niste vidjeli neka konstruktivna mišljenja, dobre goste, dobru energiju, zdravu energiju, voštit ćemo se. I ne, ono, ne znam šta više dodam. Mislim da popunjavamo ono rupu u tržištu, brate, tako što smo doveli pravu real bleju na Balkan. Tako je, bre, idemo! Ajmo, još jedan aplauz. Ajmo. I veliki pozdrav za cijelu ekipu koja radi sa nama. Posebno za Darija i Koleta, tako naše je, najveće ajmo. Ljubavi. Snimi Koleta, vidi ga tamo, vitaminira. Hlorka. Koleno ga, bavi se zvukom, Darija iza kamere, idi gore dole malo bi, jasno, da znamo ti. To je taj, dečko, idemo. Još mnogi iza i mnogo nam je dobro, iskreno. Feeling blessed. Baš je dobar vibe, iskreno. Niko reći ti nešto. Feeling blessed. Znaš ono kao, ono, feeling blessed, ono, deep fried fotka, brad. Da, reći ono sve. Želeo bih isto da kažem, pošto je ovo sam početak, hvala Max Betu što je verovao u ovaj projekat da... Idemo, aplauz za Max Bete! Da bude od početka sa nama, ono... Tako da, hvala šta vam piše, ljudi, šta stvarno... Šta piše, ko rano rani? Ko rano rani... Stiže na Japan. A ja nisam... Ja sam, šta piše, varale me mnoge. Ne, varale me mnoge, to je to. Pa dobro. Pa da, mislim, varale me. Ali danas sa nama... Sad je ovo ludilo. Lik koji je duboko u našim srcima, lik koji prvenstveno je naš prijatelj, brate, lik zbog koga smo prošli mnogo avantura, čovjek koga sam slučajno upoznao u nekoj kafani i onda završio, brate, u drugom delu Srbije, skroz slučajno za dva dana. Čorba, geto čorba, ajmo! Idemo, Milane! Deske, braću, crci. Deske, bre, šta radiš? Ej, bre, koja energija, spržili ste me odmah, baja. Sedi tu, upade vamo. Kako sluške? Kakva najava, te bro, oduševim se kad čujem neke stvari o sebi, te bro, pomislim, da li sam stvarno to ja? Evo ti... Andrea, dobra najava, ovo je bila, ovo je baš bila zrela najava. Isplatio se IDJ, evo ti isplatilo se to što sam bio vojitelj, malo. Brato, je bilo baš iz srca. Dobar si, dobar si. Stvarno, tebe baš volim, brate, ono, mislim, nismo radili ovakvu najavu toliko duboku za, mislim, nije da ljudi nisu zaslužili, nego za tebe imam onako posebno mesto u srcu, brate, mnogo si mi drag i ovim od isto ljudima, brate, mnogo mi je drago da sam uspio da spojim dve neverovatne, pogotovo ovog našeg Tarzana, lepog, finog. A brat moj, ja, prejaki ste, braće, prejaki ste, majke mi. Ne, mnogo si lud, brate, i ti si zato lik koga smo hteli da bude prirodna, dobra, zdrava, prva emisija, brate, da uopšte ne, se ne okrećemo kao... Neko ko će dati čist primjer šta će ovo biti zapravo. Tako je, bukvalno. E, braćo, hvala vam, meni je veliko zadovoljstvo, ne mora... Sedi, vamo. Braćo, hvala vam. Jer mu je visoko mnogo mikrofon. E, okay. Hvala vam. Pre svega, brate, zadovoljstvo mi je što ste uspeli da realizujete ovaj projekat. Pričali ste o tome još, ne znam, pre 2-3-4 meseca i drago mi je što sam ja vaš gost i što ste mu uvažili time da budem ja prva epizoda. Je, velika bre. Mi je čast i ja vas puno volim jer ste ludi, brzi, ambiciozni i imate moju podršku uvek za sve. Hvala ti puno. Hvala čorbice, ljubite brat. Hvala. A, dobro, pazi, mislim, nekako iz sličnih stvari... Smo se i upoznali, ono, mislim, tako što ti i ja smo se zapravo upoznali tako što smo se videli slučajno, gde beše, u McDamesovom? Da. U baru tamo u Knezu. Da. I ono, brate, na kecu, ću budiš ko mene misli, hoću, gde? Kosovo. Idemo na Kosovo, brate. Debra, to je jedinstven
primjer hrabrog... Ispričajem koja emisija, šta radiš? Da, to je jedinstven primjer jednog hrabrog dečka koji je, ono, ne mogu da kažem naivan, nego je hrabar i želi da uradi ono što u trenutku se dešava. On je krenuo do WC-a i ja sedim tu s ortakom i kažem, eno ga, vaj, vaj, ja sam ono znao muziku, ovo, ono, pratio nešto, u tom periodu bio malo u realitiju, nakon realitija vidim vaj, vaja. I vaj, vaj mi prilazi i kaže, brate, hoćeš snimao neku muziku ili neki gastrohud? Rekao, te bra, siguran da hoćeš snimaš gastrohud. Hoću, brate, rekao, te bra, idemo na Kosovo za dva dana. On kaže, idemo. I rekao, jebote, ili realno? Ne, sad se ja pitam kao, ili realno, te bra, da me loži. I ja ono kao sedim, rekao, okej, razmenili brojeve telefona i za dva dana me zove lik i pita me kao, jel mi treba pasoš? Ja rekao, ne treba ti pasoš. Pa kao, brate, ili idemo na Kosovo? Rekao, idemo na Kosovo. A to je bio period kad je bila korona, kad su bile zatvorene granice, kad je bilo jako tvrdo, mi smo tad bili u najvećem gasu, snimali smo pod najtežim uslovima gastrohud, u stvari je tad i nastao, kad je sve ono bilo haos, korona, zatvorene granice, zima, policijski čas i ono, vaj, vaj, kaže, hoću. Ja rekao, je, brate, što volim, što je ovakav gas. Brate, ja se samo sećam, pazio, on kad se vratio mi kaže, brate, ti ne veruješ. Ja ga zovem, on je čak bio, ja mislim da smo tad pričali prvi put, zvao sam ga na video call i on ko moraš da viš, to je zvao sam ga na obično, on ko morate zovem na video. I pokaže mi, kaže, ove, brate, na Kosovo sa čorbom snijemo emisiju, ne verujem. Neka deca trče, vi napolju sečete neku kranu. Zar nema neka zanimljiva priča s granice, da nisi, brate, nešto verovo gde ulaziš? Ne. Ja samo znam, slušaj, ja samo znam da meni rekao, brate, ja tebi ko bom pričao ovo, ti nećeš verovati. Ja sam zvao, aj. I tad mi prvi put pričao za tebe i ono ostatak. Jesmo pričamo o tome? Sve može. Pa, pazi, ja bih volio da prođemo tu priču, da imamo to. Može slobodno, sve cepaj. Početak. Unfiltered. Ja bih volio da krenemo... Šta ti se ne svidi, posle lagano sklonimo. Volio bih da krenemo to kako smo se upoznali, onda ćemo da idemo ono kako smo se spojili i onda ćemo da pričamo posle o tebi i o tvojim strastima i šta ti to umeš da uradiš. Kako ovo dobro zvuči. Ali, da, bili smo tamo ono i bukvalno kao će idemo na Kosovo. Okej, i sad meni u glavi, ja sad... Tek 10 minuta kasnije kapiram, mislim, u tom momentu je, ne znam tebe kao čoveka, razumeš? I ono, brate, idem sa nepoznatim... Čekaj, izvini, ti si prisut da ideš na Kosovo slikom kojeg ne znaš. Kao da, za dva dana. Mislim, ja znam ko je čorba, znam njegov rad, znam šta radi, znam da je dobar lik, ali ne znam te ovako, brate. Ne znaš da li je manijak, ili kraj se ispostavilo da jeste. A Kosovo, ono, organi, brate, samo, vamo... Brate, i sad ja 10 minuta... sad ja tu bleo sa nekim drugarima iz Smedereva i ovako sedim i ovako... Jebote, ja stvarno idem na Kosovo, brate. Ja idem, brate, sa nepoznatim čovekom uveče, po noći, na Kosovo. I, brate, kad priđemo granicu, to je to, brate. Ono, vratno me šišaju na ćelovo i šalju me na rate tamo. Ne bi ja to dao, nema breš. Nema ćelovo u razredu. Šalim se, nije baš tako, šalim se. Ja to malo sad hiperbolizujem, ali... Ništa, čuli smo se, brate, dva dana posle. Dva dana smo se čuli posle i ja kažem, vaj, vaju, ništa se ne brini, dolazi ekipica po tebe, pasoš ponesi ako želiš. Ponesi pasoš ako želiš, ako ne želiš, nema problema, ima rešenje za to. Ja odlučim da odem ranije na Kosovo kako bih se čekao kod sebe. Gajbi, to je bio dan pre Svetog Save, to je bilo 18. januar. A tad je ono, Kosovo, ja sam razmišljao, dolazi vaj, vaj, ajde, pošto u emisiji Gastrohud svako ko je gost mora da ima neku težinu. Meni nije poenta da dovedem Snoop Dog, ako Snoop Dog nema težinu, ok, šta kao kuvam sa Snoopom ili kao tu je neko, znaš, mora da ima neku težinu. I ja sklopim scenarij od to večer kad sam došao Gajbi, razmišljam, tad je ono, nisu deca išli u školu, išli su nešto kao online, Sveti Sava je na Kosovu, jedino ono, i dan škole, jedino gde se deca raduju, tu idu kao ono, priredbe, deca se okupljaju, vežbaju da pevaju, da glume, devojčice plešu. I ja rekao, sad nema škola, znam šta je meni značilo Sveti Sava, ono kad sam bio mali. E, rekao, sad će dobijete najjačeg Svetog Savu, dovodim vam vaj, vaj, ja razmišljam ovako, spavam. I rekao, do jaja, idem dan pre njih dole, osmislim ceo koncept, kao da bude Kosovska olimpijada, pao je sneg, dolazim... To je mnogo dobra ideja, by the way, to je meni bilo legendarno kad sam ja bravo. Brate, Kosovska olimpijada, brate, ja sam mislim dao to ime, ali tako nešto je bilo, brate, kao ti si smislio sve igre, ja kao... I kao sediti, kako to da se zove u pičku materinu, je rekao Kosovska olimpijada. I onda smo na kraju, brate, uradili ceo onaj logo, ono, kao olimpijada, brate. Da, na kraju je bilo prava olimpijada i poenta je bila da ja Gajbi sedim i ono, razmišljam, oni sutra kreću, vaj, zatvorene su granice, ovo je sad kao fora, to se nije desilo. I trebao je test za granicu, brate, znači treba nam je onaj PCR. PCR, da. I vaj, dolazi na, pokupe ga moji ortaci, Đole, Sale i ne znam još ko je tu bio tu, naša ekipica Gastrohud, pokupili ga na granicu, nema granice, vaj, prolazi na neke puteve tamo Kozije, tamo vamo i on prelazi negde, u 10 je bio policijski čas i oni, ja računam, tu je bilo negde sad... A čekaj, preskočio si malo, brate. Aj, ubaci, malo, brate. Si preskočio, brate. Mi smo došli na granicu i sad ja, brate, koji znate svi kako izgleda granica, brate, znači ono, imaš, brate, znači onaj put... Znači imaš, brate, prvo jedna strana, pa niča zemlja, pa druga strana, ali tako, i to malo onako izgleda, naš, ono kao,
kao putarina, ali malo jače, razumeš? Brate, ja dolazim, kurim ti se dva kontejnera, brate. Znači, ona dva kontejnera kao kancelarije. Ja rekao, brate, ko to je to? Seckuj me, brate. Ja izlazim tamo i sad pređem odmah i to je to. Ja u šumu negde, brate. Nema, a vaj, vaj, ne stava, brate, razumeš, ono, to je to. I, brate, mi prelazimo jednu granicu i sad, ja stvarno nisam znao da se lepe na tablice, brate, ono, nalepice, to stikeri. Meni to isto bilo fascinantno. Ja sam to tad prvi put vidio kad mi imam priču. I šta mi je, tad je krenulo to, ta afera oko tablice, to je prvi da, šta mi je bilo najfascinantnije? Nema kompjutera na granici. Brate, lik vadi svesku. I ovako kao, kako zoveš? Andrej Milivoć, zapisuje me u svesku, brate. Ja ulazim, brate, ono, tehnički sad, mislim, sad šta je Kosovo i tako dalje, to je neka druga tema, ali ajde kažem u drugu državu, pošto ima granica. Ili ajde kažem u autonomnu pokrajinu, nebitno. Odlazim, brate, znači na svesku, brate, ko na recku, znači kao, evo ga i on, brate, ajde, recka, brate, to je to, prodavnica, pa će vratiš kad dođeš, ajde, brate, znači ono. I ništa, brate, mi dolazimo u 8 i sad, ono, ide, mi dolazimo do kafane koja je tu bila odmah. Šta se dešava, to je bio baš ono, meni neka tenzija, ono, znam, kreće policijski čas, ne znam kad prelaze granicu, da li će da pređu granicu, oni su prešli granicu na severu Kosova, ja sam dole na jugu, posle Gračanice Gnjilane, i oni buraziru, zabadaju u kafanu. I ja rekao, prešli granicu, nastavljaju pravo. Javim se posle pola sata, kao, evo, mi smo u kafanu da se okrepimo, kao popijemo rakiju. Rekao, brate, jeste realni, imate još sat vremena da stignete, kreće policijski čas, niko ne može, brate, da prolazi. Murija odmah zaustavlja i odmah pakovanje ide. I oni, brate, krećemo. I ja, meni tu tenzija još jača, sad prešli su granicu, ali da li će da stignu do mene, jer treba oko sat vremena, a bukvalno za sat vremena. I sad ajmo crveno, ajmo neki udes, ajmo ovde da malo maše put, prvi put su, šta su, kako su. I, brate, stoje ovako Sveti Nikola ispred mene i ja se krstim i kažem, Bože, ako sam išta grešio u životu, ne mora da dođu. Ali ja se, Bože, mnogo trudim. I nije stigo. Ja se mnogo trudim, Bože, da, eto, sutra je Sveti Sava. Sveti Sava, aj ti pomogne ako neće Bog, razumeš, da stignu. Ja se organizujem da pomognem deci. Ako sam bilo što loš uradio, sad me kazni, sad stavi tačku na sve. I ja se okrenem leđa ikoni, prekrstim se kao nek, sad ću da vidim šta će Bog da kaže. I stižu oni u 5 do 10. I rekao, hvala ti, Gospode Bože, hvala ti. I onda totalna druga kontra. Brate. U kafanu ludilo. Ne, ma kako, politički čas ne radi ništa. Čekaj, a reci mi, inače ljudi mi je problem na granici. Kao što si se istripao da neće prođu granicu i to? Pa zato što je PCR. Zato što sad oni su prešli granicu kako su prešli. Oni nisu mi ni dražili test. Ajde, na, već kad pričamo kako, tome, jebi. Pričamo o tome, na foricu su... I stigli su. Bušit ćemo, slobodno sve pričaj. Pa ne, nema što da bušimo tebra. Cimao sam ljude da ih puste da pređu granicu, pošto su tad bile zatvorene granice i tad nisi mogao da uđeš na Kosovo i izađeš s Kosova, a mi izmali neke administrativne prelaze kako stižemo do Kosova i iskoristili smo neke kredite koje smo imali. Nismo Indijanci pa od Murija da bežimo, razumeš? Tako nego je, neke, razumeš, i onda smo imali neke kredite koje smo potrošili na Vajvaja, a da usrećimo srpsku decu na Kosovu u enklavi gde nisu imali Svetog pa Savu. Pa nije bre, pa za Svetog Savu si potrošio, šta za Vajvaja? Za Svetog Savu sam potrošio kredite i ima smisla. Ali čekaj, kaži, brate, znači, toj deci je to bio najbolji dan u životu u tom momentu. Znaš kako, oni prvo, deca nisu verovali da će dođe Vajvaj. Ok, ja sam imao zamisao i verovao sam da će dođe jer sam video, brate, da je hrabar i znao sam da će to da se desi, a sad da li ćemo da realizujemo, misleći da će da krene na to, mislim da će da se desi. I onda smo stigli kući kod mene i onda je meni pao kamen sa srca. To je velika težina, nosiš odgovornost. Ja sam pokretač cele organizacije Gastorhood, ja sam taj koji odgovara za sve što se dešava u našem pokretu, da kažem, ili organizaciji, i onda tako odgovaram i za sve ljude. I onda mi je bilo malo cimanje šta će, kako će se desi, ali kad su oni stigli, meni je bilo mnogo lako da sad, ok, pao mi je kamen sa srca. Ja sam rekao, aj, sutra ćete da vidite šta je prava zabava. Hladno je bilo, snijeg je bio, ustajem ujutru rano, ja i Vajvaj to večer sastavljamo recept, bre, šta ćemo da kuvamo, nismo imali ni jelo, jer nisam uopšte ni planirao šta ću da kuvam, jer nisam znao da li će da stignu. Da, i onda smo povezali, ali sećam kao... se da ste povezali kao njegovu kosu pečurke, napravili ste neku klopu, više pečurak su zavljali, da, tako nešto da, bilo, pa, da? Gledamo uvek da nešto budemo kreativni, da iskoristimo naše fizičke, mentalne, duhovne resurse uz pomoć kojih se predstavljamo. Jel te? I onda smo pečurke i onda smo napravili... Decu, brate, sve smo stavili, brate, sve smo skuvali. Da, nismo decu. Ne, šalim se, ali... Bio je sote s pečurkama, dimljeno meso s Kosova, pečurke sa osiromašenim uranijumom, isto s Kosova. Tako da je bilo, znači, svima su svetlile okice kad su jele i našu klopu. I njoke, brate, njoke sa... domaće njoke. Hladno puca. Pusti me sad, Vajvaj.
hladno puca, ložimo vatru, krećemo da kuvamo, deca tu trče, jure, radosni, srećni, niko ne vidi što je ladno, jedino jaj, vaj, vaj, tebra, seckamo, pržimo, spremamo, izvoli. Meni ovako ruke, ja sećam, brate, ja uzimam nož, brate, i sad ja trenam seckam luk, ti si mi dao zatak da ja seckam luk, i ja uzem seckam luk i u jednom momentu ne mogu stegnem nož. I ovako držim i ovako seckam, brate. Znači, razumeš, znači više ga ne seckam, brate, ovako, nego sad ga seckam ovako, brate, razumeš? Iz ramena. Iz ramena ga jako seckam, zabavno, brate. Jako zabavno. Ja sam baš onako, to mi je jedna od omiljenijih epizoda, svaki ima svoju težinu, ali cela ta realizacija, onda smo imali takmičenje, deca su takmičila na smisli neke igre, trčanje unazad, padaju, klizaju se. A čekaj, znači, deca nakon što jedu pečurke, imaju... deca trčam nazad posle pečurke. Svojom voljom, E, to je prva epizoda koja je bila u treningu koja je ušla nakon toga što je izašla, jer je bila jako zanimljiva, specifičan sam teaser kad su videli Vaj Vaja na Kosovo, deca, pored spomenika cara Lazara smo napravili dugačak sto gde su stali oko 50 njih, znači bukvalno smo preneli sve kod crkve, kuvali, jako zanimljiva epizoda, ko nije pogledao treba da pogleda, da oseti pravu radost te dece, čista energija, jer je gastrofood ono, nema ništa kao montirano, nego na licu mesta stijamo i izlačimo ekspresije od ljudi, od dece, ono bukvalno što su to momentu dešava. Just. I zato je i ta epizoda pokidala. Još jednom čestitam ti, Vaj Vaj, brate, što si skupio muda da dođeš. I onda smo, brate, posle te epizode ušli u trending i eto, Vaj Vaj je obradovao tu decu dole. Ta deca nosi jednu veliku uspomenu i šta je moja misao i moja misija? Da ta deca na Kosovu i sva deca koja žive u nekim nerazvijenim sredinama, da na neki način ostavimo neku uspomenu, nešto što će oni da gledaju kad porastu, da im se nešto zanimljivo desi u životu, pored toga što žive u enklavi i stalno su pod nekom tenzijom, da imaju neku uspomenu sutra kad porastu, kaže, evo, desilo nam se nešto lepo. Dešavaju se njima lepe stvari, ali mislim da ono što mi radimo je samo mali neki začin nečeg lepog. Slažem se s tom 100%. Meni je, generalno, kad sam otišao, pošto mi je prvi put na Kosovu, meni je to, brate, bilo ono, država u državi, brate, znači, ali ne pričam kao sad Kosovo u Srbiji, nego kao grad, znači država u državi, u smislu, u centru, brate, Gnjilana, Kosovo, brate, kao Kosovo Republika, brate, onda odeš, brate, tri ulice levo, brate, enklava Srbija, brate, razumeš, ono, u centru, brate, ono, euro, albanske firme, ono, albanski jezik, razumeš, odeš, brate, tri ulice levo, sad zamisli, brate, u Knez Mihajlovoj, znači, ono, Albanija, razumeš, a onda, brate, odeš do, ne znam, do Trga Nikole Pašića, razumeš, do Slavije, brate, tu ti je, brate, srpska škola, srpske pekare, srpska deca, znaš, mnogo meni to veliki trip. Čekaj, ti si baš tu odrastao, jel? Da, brate. Jel to bilo tako kad si ti bio klinac? Pa ne, do ono, moje rano do 7. godine to je bilo sve srpsko, nakon rata se to tako se oformile te neke enklavice, ljudi su se ocelili, Albanci ili ti Šiptari su nastanili sve to i onda se to sad sve drugačije izgleda. Mislim, ja sam porasao, ja ne mogu baš da te neke stvari vidim kao Vaj Vaj jer je on prvi put tu, a u stvari je to živa istina i sad ja kad pogledam iz nekog drugog ugla, mi bukvalno živimo u enklavi, tu su, brate, srpska muzika, srpske zastave, dinari se troše, prodavnici iz 80-ih, tu su oni rafovi tebra koji se nisu menjali. Baš ima neki duh drevni, da kažem, ono što je bilo pre rata i onda nakon rata se sve izmodifikovalo što se tiče grada, a u enklavama je ostalo sve isto, nas tu i dalje održava vera, tradicija, kultura, da. Svaki praznik se slavi, samo ljudi traže povod za slavlje, da se grle, da se ljube, nas je održala muzika, vera, crkva i mi smo svi veseljaci dole na Kosovu, uvek se lepo provodimo, ali ja ne znam šta je u ovu kuću ovde, nema rakija. E, ajde da drvenemo po jedno. Ajde, brate, kad ćemo. Bilo mi vreme, bilo mi vreme. Šalim se, ali se ne šalim. Dario, donesi vamo. Mamo, spremili smo te rakiju, znali smo da hoćeš. Brate, kruška Dario, domaća, znači domaća kruška nije moja, nije ono što smo pili obično, brate, ali ovo isto domaće od našeg drugara iz Vrnjačke banje, je li tako? Pozdrav za banju, tamo sam inače, o, tamo sam ja, brate, išao u školu 5 godina. E, to moraš da nam pričaš. Te, brate, ja sam, brate, išao 5 godina tamo. Ćemo rakijicu, uzmi ovo. Ne znam da igram šah. Au, to. Uzmi šah. Ne znam da igram šah, baja. Nećemo da igramo šah. Dobro. Igramo nešto drugo, ljubavi. Ajde, može. I ovo što volim, društvene igre. Šahmat. Ovo sam dobio, ovo je šahmat. Ovo sam dobio na poklon od Michaelovog Ćaleta. Pozdrav veliki za Saliha. I sada... Pozdrav za Ćaleta. Sada moramo da otvorimo da vidite vi kako to zapravo izgleda. Znači imamo ono normalno kao šahmatska tabla. Ovo je trik. Tabla. Ovo je sad, trik. Pošto svi znamo šahovnica, razumeš? Opa! Idemo! Kroješa, brate, kroješa, brate, razumeš na ovaj... Čuturici, džonga. Ijoj, dobra priča. I, brate, četiri... Četiri konja. Četiri jako lepe metalne čašice. I naravno šah, mislim, ako će igra šah. Ko će igra šah, ljubite, brate. Ništa. Če se dodajemo s čašom, ajde.
Da, povuci ga na južni malo, povuci ga. Mora, brate, vemo malo, be. A to, to. Daj ga, daj ga. Ćemo da drvamo po jedno. Ajde. Brate, čekaj, da, to smo pričali baš dok si iza kamere. Ja smo nabili od naše deo neke ekipe, je kako se zove, iz Vrnjačke Banje. To si ti bio u fazonu, jebate, ja sam to totalno zaborio, uopšte nisam dugo pričao o tome. Kažete, kako tu dole, šta se dešava, zašto tamo u školu, mislim ti tamo nisi urođen, zašto si tu? Znaš šta je tu fora tebra, što sam ja baš dosta ono bio i po tim nekim intervjuima i podcastima i tako neke stvari, dosta ljudi me pamti po Balkan Infu i toliko je moj život bio dinamičan kroz to neko moje rano odrastanje, jer sam bio u fazonu, neću da dozvolim da mi neko, brate, uzme mladost. Tamo kad sam odrastao na Kosovu, enklava, bez struje, američka vojska, i onda sam uvijek razmišljao kako nešto da napravim u životu. Šta se ne smrdi? Pa rakiju sam malo prosao, brate. Pa i što ima veze. Kakve veze ima? Ajde, svi po jedno. Lele, što volim ovo. Lele, što volim ovo. Čekaj, samo hoću da kažem, samo da kažem, pošto ti mene jako lepo ugostio, brate, kod tebe i domaćinski, i sa ljubavlju, brate, i cela tvoja porodica, veliki pozdrav za tvoje roditelje, za tvoju sestru, za tvog brata, brate, za, imaš sestrića i bratića. O, brate, lik krenu nabraja cijelu familiju. Za cijelu porodicu, brate. Ajde, kucaj se, pusti priču više, jebote, ako ovaj lik nabraja. Ajde, super, brate. Ajmo, živeli, brate. Živeli. Živi zdrav, brate. Prava banjska, odlična. Džigerica. Ovo je zdravlje. Ja da te pitam, ja nemam kao percepciju kako izgleda to gde si ti odrasta. Je li to kao neka vrsta, ajmo reći, favela ili neki tajgas? Kako izgleda to? Preto nisi imao struju, to znam, to smo ti ja pričali, ono bilo baš zajebano dole. Je li možda da se uporedi s favelom, kao? Pa znaš kako, može se povredi sa favelom, može se povredi sa getom, to ti je kao sve spojeno u jedno, to ti je enklava. Šta znači enklava? To ti je kao jedna nacija, jedna opština u krugu neke druge države, a nisu iste veroispovesti, nisu iste nacionalnosti i plus nisu u dobrim odnosima i ne slažu se. Tako da je to uvek bilo malo drugačije. Mi smo živjeli u enklavi, to mi nazivamo enklava, gde se odvija, što kaže Vojvaj, država u državi, gde se mi organizujemo sami za sebe. Naš život izgleda drugačije od onih ljudi koji su, na primjer, kilometar od nas. Tu nismo imali struje, kroz moje to rano odrasta, nismo imali struje, stalno je prolazila američka vojska, stalno su bile tenzije, biće, neće, pa 17. mart, pa ono 99. nema struja, svi po podrumima. I to je bilo neko moje odrastanje koje je meni, da kažem, urezalo veliki trag. Ja, na primjer, nikad nisam pričao u životu u nekim intervjuima i podcastima da sam ja imao, to ja sad ću da ispričam vama. Ja sam 99. bio u bolnici, meni je odstranjen jedan testis baš dok je bio rat. Ja sam bio u Prištini, u bolnici, ja sam ono, tad su mi ostranili taj testis, ja sam bukvalno ležao na krevetu, a oko mene su bili vojnici bez ruku, bez nogu, vrištali su, ja sam toko mali ovako gledao, meni keva tu, čale tu, i ovako ulazi, izlaze, i ja sam, to je ostavilo neke velike posledice i stres na mene, ja sad kad analiziram svoje odrastanje, mogu to tako da ozvoničim i da potvrdim da je to tako, jer sam ja burazeru od tog momenta kad sam imao 7 godina, pa do svoje 10. godine pišao u gaći dok sam spavao. Obrat. Ja sam nosio pelene, baja. Da. Znači, zajbana, ja sam posle rata, 7 godina... Brate, zajebana je situacija, oni krivni i dužni, ulazi neka treća struja, brate, unutra, američki vojnici, glupost. Brate, s tim, to je jako veliki... A pitam si ti klinac, ne kapiraš što se dešava. Ja sam ni odrasli ne kapiraš što se dešava. A kamoli ono klinci koji to... Moj sin sad ima, brate, 7 godina. Ja sad razmišljam, ja sam u njegovim godinama sve to proživeo i ko je to bio stres za mene da gledam ja te vojnike, te ljude izranjavan, ovde ožiljak, ovde, ja kući vraćaju me, rad, bombe pucaju. I kažem ti, ja sam posle toga jako veliki stres imao. I onda kad sam se malo dozvao, kad sam ono napunio 11-12 godina, ja sam obećao sebi, jer sam neko bio svestan svega, prerano sam neke stvari doživao, i obećao sam sebi da niko neće da mi oduzme mladost. Jer si ti jedno mlad. I sad smo ovde u ovim trenucima, u ovim godinama, i ovo se neće desiti ponovo. Da. I daj da napravimo od ovoga nešto najlepše, da nam ovo ostane kao lepo sećanje. Ja sam rekao sebi, niko meni neće mladost oduzme. I onda sam, brate, i bio... Uvijek su pričali neki psiholozi i veliki ljudi da iz nemaštine, iz nekih ograničenih mogućnosti, ljudi postaju kreativni i postaju umetnici. Ja sam uvek maštao, ja sam svirao gitaru, pisao pesme. Ja sam u trećem razredu napisao prvu pesmu koja je jako ozbiljna. Ja to isto nigde nisam rekao, ali reću malo kasnije ovde isto kod vas. Počastit ću vas nekim idejama i nekim uspomenama, jer su me i dečaci iz Vrnjačke Banje podsjetili, pitu si me za Vrnjačku Banju. No. Kasnije kad sam ja dobio priliku da odem u banju da učim školu. Da A što tamo baš?
Pa moji roditelji, u kom to periodu, koliko imaš godina tad? Tad imam 13 godina, moji čali i keva su... Šta to, sedmi razred, je tako? Sedmi razred, da, moji čali i keva su imali ono, restorane ceo život. Ja sam porasao u restoranu, 99. zapalili restoran, posle, to sam pričao, to već ljudi svi znaju. I onda digli restoran i čale, uvek nas je forsirao da kuvamo jer je to bila naš kao strast, to je bila kao ljubav. I u Vrnjačkoj banji... A imaš zanat kao u rukama uvek ceo život, da, na neki brate, način. Da, brate, kao nećeš biti gladan, nećeš ti biti hladno. Tako fazno, meni i moj čale sa šišenjem, to smo ti ja pričali. To je pa bukvalno zanat u rukama. I onda je bila priča kao ajde u Vrnjačku banju, da ideš da učiš kao za kuvar, ovo ono, i to je meni bilo kao do jaja, idem negde gde ima struja. Ujebem ti sve. Znaš, idem negdje gdje će biti struje, baja. To mi je prvo. Gdje će biti cveća, gdje će biti banja, kao... Ja ne znam gdje idem. I ja ne volim kuvarstvo u tom momentu. Čekaj, a s kim živiš ti tamo, brate? Kod koga spavaš? Gdje, kako... Sad ću to ukratko sve da ispričam. Mislim, roditelji ostaju, kapiram, tamo dole ostaju sa restoranom porodicom. Oni ostaju sve. Ja sam ono kao klinac, uzimam ranac i to je prvi put meni da ja odlazim od kuće s 13 godina i da ja sad kažem, ok, idem u banju. I ja sam kao klinac otišao u Vrnjačku banju, nisam volio kuvanje. Mene bolo kurac za kuvanje. Ja sam teo da idem da vidim, brate, kako ljudi drugi žive. Brate, samo si, ceo si pobegneš od tog horora, brate. Bukvalno, da samo da izađem iz tog tripa. Pa naravno, pa kako? I na neki način, to je u tebi, to što si rekao malo pre za psihologiju, ove ostale trip, to je na neki način drive tebe, nešto što te vozi da napreduješ u fazonosti, šta ima dalje, šta ima van ovog kaosa, šta još mogu da vidim, da upoznam, da dođem. Mislim da u tom momentu ima u tim nekim stresnim stvarima, ne svi, znaš, neko nema mindset kao ti, neko je u fazonu, brate, to je što je kraj, nema nam bolje, a ti si neko koji to gura i gazi dana, i dođe. To je na kraju dana kakva si osoba, ja mogu da se poistovetim sa tim kao hoću da grizem, hoću da pravim priču, hoću ovo, ali... Iskreno, ja sam imao jedno normalno detinjstvo, razumeš, nisam imao poteškoća kao ti, brate, da on nije rat bio, razumeš. Ja, mnogo je zajebano, to je vrlo... Da, to mene kad neko pita danas, brate, kao težak život, ja danas... Ti ga ne osjećaš ovdje? Ne, život nije uopšte težak, brate. Ali to ti pričam. Imamo, brate, noge, imamo ruke, imamo oči, brate. Ali to ti pričam, to samo ko shvati, ne može shvatiti. Šta je teško, da. Brate? Kako je u Tavi danas? Tamo sigurno da se živi, da se odrasta, kako je stanje sa tamo? Pa, u razredu danas je tamo, znaš kako, klinci nove generacije koje odrastaju tamo, uvek rastu s pričama kako je bilo pre. I da. To se nekako tako uokviri u glavi, rađe se neka mora, mržnja, neko... Danas ti klinci, retko ko od njih zna da postoji nešto izvan toga. Da. To ti pričam. Znači, retko ko. Znači, ja sam bio ubeđen da postoji nešto iznad toga. I meni je prvo bila Vrnjačka banja, prvi korak. I onda sam shvatio da... Čekaj, i odlaziš tamo sa 13 šaljete u školu i gde da. Spavaš, gde živiš? Dobijem internat. Dobijem internat, dom. Kao dečko s Kosova, ovo ono, ja uđem u internatu, imam dugu kosu do ovde, u tom periodu sviram gitaru, volim riblju čorbu. Zato si zoveš čorba, brate. Zato si zovem čorba, nosim dugu kosu, krećem tamo u školu, 10 sati kreće kao spavanje. I ja razmišljam, jebote, ja da spavam u 10 sati, ja nisam spavao, brate, kad je policijski čas na Kosovu, ja padaju, brate, bombe, bam, bam, ja trčim kroz ulicu, s drugarima, zezamo se, bombama, pao, osvetlići metko, i ja meni trip, ja kao, gde sam da spavam? Nema se. Ali kubanji kobrat ovdje mnogo mirno, mora izađemo negdje. Gdje da spavam, druže. Gdje da osano, brate, gdje su bombe, jo. Tebra, gdje su bombe, bukvalno tebe. Tebra, ja odlučim u tom periodu da ne spavam u 10, nisam spavao na kola. Ja to drugačije doživljavam, jer nisam rasu po kalupim i nekim pravilima koje možda normalno. Znaš, možda je to normalno za odrastanje u domu, mora budeš kulturan. I desi se to u razredu da meni izbaci iz doma. Zbog tih stvari koje si... Tamo sam htio da te pitam, jesi se isticao tamo, čim si došao? Jesam. Ja vidjelo si da si raf, ono. Da, nisam teo se šišem kao svi kuvari, ja kao neću se šišem, brate, ja ceo život pustam kosu, odvorim negdje u čorbu, brate, sviram gitaru, kada pa na noć, uuuu! I onda bu razumio, ko da šiša, ja da šišem. Pa na Kosovu nisam dozvolio tebra da mi se neke stvari ukinu, ne ovdje u Srbiji, ja to drugačije kapiram u tom momentu. Tako je, tako. Ne mogu da se, brate, prilagodim. I onda meni izbaci iz doma, ja ne javim Čaletu i Kevi da mi izbacili iz doma i ja spavam u parku. Kada je bilo ovaj lik, ja te... Paviljon gore, znate, braće, gde je paviljon? Spavanje u parku, brate. I onda tu ja krećem da upoznajem težinu života gde je struja. Da, razumeš, da. Znači, kontra mi se dešava, kao ima struja, ali šta je ovo? Sa 13 godina. Gde je moja mama? Dajte mi bombe. Sa 13, sa 14 godina. Da. Vrati mi bombe, hoću bombe. Park, ovo ono. I roditelji se znaju da sam ja izbačen. Koliko dugo ti tako na ulici? Pa dve nedelje. Jebote. Se kupaš negde, šta jedeš? Pa, brate, imao sam jednog drugara, brate, tu iz Čačka, Vlajka, on me zvao kod njega na... On je imao tuš u to vreme, verujte. Vlajka, ja sam naviko, Vlajko, brate. Zna ga Vajvaj. Zna ga ja Vlajko, brate. Ja, tebra, ja sam ti burazeru snalazio se, znaš, i onda nisam teo sa šišem i onda sam, zvali su mi roditelje i roditelji dolaze, izlače mi iz škole i ja odlazim, brate, na šišanje. Tad sve saznaju. I do suze.
A, brate, i od tad sam počeo da nosim kačket. Imao sam neki kompleks bez kose i ja sam celu srednju školu nosio kačket. I vraćam se u učionicu, on, tad sam već bio ja, neko ko se isticao što kažeš ovo ono i ja se vraćam bez kose i svi, aaa, čorba, aaa, smeju mi se, kako gledam, jebaću vam mamu, jebaću vam kevu, i onda krenem da pustam repić ovdje. Da, retel, to je sredajač, to je najjače. I onda sam ja skonto da sam outsider totalni u mjestu gdje ima struja i krenuo sam totalno drugačije da se ponašam. Ja krenem tebra sve jedinice, prva godina, na polaganje, 11 jedinica, Milan iz Milana, svi me gotive, a ja, brate, najgori, a svi me gotive. Druga godina prođe, ja vidim tebra koliko je sati, Kosovo, koliko košta vutru, poznam drugare tu iz banje, neke da ih ne imenujem. To sam čekao. Pričaj. Da ih ne imenujem, tu kreće moja stvarno prava tvrda priča ulice, tu sam krenuo da učim. Čekaj, to je sad srednja škola? To je druga godina srednje škole, odmah posle prve. A kad su te šišale, te vraćaju internat, gdje tu živiš? Nema internata više, brate. Gdje spavaš, gdje živiš? Ja sam ti u Vrnjačkoj banji promenio 29 stana, brate. 29? 29, ja. U kom vremenskom periodu? Za 5 godine srednje škola. A zašto 5? Objasnit ću i zašto 5. Kako? Ponavljao si prvi. Ponavljao sam treću godinu, drugu sam... Izvučem se prvu godinu, ajde na polaganje, 11 jedinica. Izvučem se drugu godinu. 11 jedinica? 11 života. To ti baš nisi teo, brat. Ma te, bra, nisam znao. Ja ne znam da čitam, imam disleksiju. Ja nisam znao da čitam, ja ne mogu čitati. Izvini, to jeste tačno, brate. Mi idemo, brate, vozim se i sad, on je, brate, ti si jako dobar vozač, ali, brate, znači... Levo i desno. Levo, desno, brate. Ja mu kažem, čorba levo. I on, brate, skrene desno. Ja rekao, čorba, ali levo. To sam ja, to sam kaže, i on kaže, brate, ja ovako razmišljam. Kaže, levo je, nije ovo, ali onda je levo desno. Ali onda on kaže, desno nije levo, nego je desno. I nešto pokušava da mi objasni zašto je skrenuo drugu stranu. Znaš, ti računaš, brate, šta je levo desno. Da, te bro, i onda kad setim s kojom se rukom krstim, onda se razmišljam, da, kako se ovo zove, desno ili levo? Znači, kako bolestnik, ruk... Znači, trip, desno, totalni trip. I onda sam ti ja tako završio prvu godinu, drugu i treću godinu, oborem iz geografije. Ja ponavljam, iz geografije, na polaganju. Jer sam... Svih premeta, Buraz. Geografija, zamrzao me, nisam ga nešto slušao. Bio sam buntovnik, totalni. Onda sam oformio band Senke vremena, svirao gitaru te, bra. Senke vremena. Majke mi te, bra, znači Senke vremena. I onda sam... To te i dalje je neka premenu stvar. Ti spavaš na 29 lokacija, čega plaćaš gajbe se u Guraško drugara, gdje živiš ti, na, to je, ne ima, mogu zamisliti ima, tvoj sve, život. Ima sto. Moji roditelji u tom periodu, brate, vraćaju dugove od kredita koji su podigli da bi kupili zemlju i digli restoran posle onoga što su nam zapalili. Uh-huh. I oni u tom periodu nemaju neke uslove da meni, brate, finansiraju školovanje. Ja više nisam u internatu gdje je koštalo u tom periodu 3000 dinara, mjesec dana, imaš klopu, imaš sve. Sad je 5, nije mnogo velika cena. Radi. Nije cena, ali su stanovi u tom periodu u banji jer su bili su skupi. Yes. I ja sam promenio 29 stana. Zašto sam ja promenio 29 stana? Ja i dan danas čuvam svaku uspomenu iz svakog stana. Jer ja sam bio stvarno pravi buntovnik, ali nekad sam i sebe gubio u tom nekom tripu, jer nisam... Da se inatiš. Da, nisam ne znaš znao, gde, za, u nisam zaštu, znao u kome. Zašto? Zašto sam ja, brate, od svog gazde obio zamrzivač? Zašto sam to uradio, brate? I, ali si obio zamrzivač. Zato sam bio gladan, vaj. Pa, onda imaš razlog. Da, imam, ali mogu sam na drugi način. Ne gazi, dobijem zamrzivač. Da. Drugara, keo. Nego nisam hteo. Ja nikad u životu... Htio si sam da se snađeš. Ja nikad u životu, brate... Šta radio si pravo čaše za... Jesam sve. Ma, pravo čaše prvo godin, posle sam valio vutru. A priča, kada nije priča o vutru, to si počeo da priča. Znaš, ja sam prve godine, brate, pravo čaše i hteo da pokažem roditeljima da treba budu ponosni na mene, jer sam ja onda, pravo čaše. I onda bi pozvalo. Ali taj switch, perem čaše, ma brate, batali me ovog, molim te, daj mi ozbiljan biznis. Perem čaše, brate, 500 dinara celo večer, tu tebra udaraju mi klempe, tebra guraju me, tebra, aj mali, ovamo, gasi mi pikse, 500 dinara, druži, ja 500 dinara izađem, pojedem dva topla sandviča, častim drugara, ostane mi još 100 dinara. I šta sam pravo čaše? Za 100 dinara i da podrigujem na salamu. Ma ne, morali smo da nađemo rešenje. Bataš ekipu, ide priča. Ja onda upoznajem neke drugare da ih imenujem iz banje. Izgotivili su me jer su videli da sam lud. Ono, upoznali su me nekim protestima gde sam ja išao za Kosovo sve. Ja sam Kosovo, samo Kosovo. Ja sam ti na Kosovo, nosim, brate, obeležja naša. Usred albanskih mesta, grad, šta god. Mnogo sam bio spržen. Sad malo više vodim računa o životu. Malo. Kao. Šatro. I, brate, upoznam ja tu ekipicu i oni meni kao ja njima, kao već znam što se dešava na Kosovo, vutro, ovo, ono. I onda ja, brate, dobijem mogućnost da to radim. Ja sam jedini lik koji je u srednjoj školi u banji, brate, mogao da valja vutru. Svi su bili u fazonu, ne možeš ti da radiš u banji, ima ko to radi godinama. Ja sam jedini bio koji je mogao to da radi. Jer sam imao neke kredite kod nekih drugara s kojima sam bio dobar. I ja sam krenuo da valjam vutru, ali sam menjao stanove. Ima jedna priča, brate, nije bilo love. I ja i Buraze nađemo stan za 50 evra. Jebate, gde to ima? 50 evra je bio stan. Znaš kakav je bio stan? Stan, brate, grijali smo se, čovjek je napravio šporet od bojlera.
Molim. Dva kreveta, krsta mi mogu, brate. Dva kreveta s federima. I ja i moj burazer, bio je zimski period i iz tog stana sam bio izbačen. Slušaj ovo. I ja se burazeru, majke mi, u tom stanu živimo, grejemo se na bojler. Znači, bukvalno šporet je bojler. I brate... Ja ugrije sam mislim naš polič. Majke mi, znači ono kao i sečeno i kao tu napravljamo trance, tu čao, bacamo da. Drvo, ovamo kao oluk i kao i grejemo se na bojler. I dešava se situacija, brate, da mi, ja i moj burazer Marko, nemamo hranu. Zima je, hladno, založili vatru i mi nemamo hranu. I mi smo gladni, mi gladujemo. Mi sam često gladovao, ja sam se često budio sa udubljenim stomakom. Često sam gladovao, brate. I uvijek sam maštao o tome da ja nešto napravim od svog života. Iako sam tad bio u pogrešnom smeru. Znaš ti koja ironija, brate? Gladuješ i sad se baviš hranom. Da, sam misli kako je to priča. Ne bih verovao, sad ne mogu da jedem. Sad se gazi hranom. Sad ne mogu da jedem, brate. I brate, gladujemo ja i burazer mali stan. Ne znam, brate, kako da opišem, to je toliko bilo mizerno, toliko su ti zidovi bili hladni, vrata škripe kad otvaraš, sve je hladno, van grada je, pešak idemo ovako brdo, ne možeš se vratiti iz škole, treba mi sat vremena se vratim iz škole te, bra, sat vremena do škole, haos pakao. I nađem ja jednog malog kera. Ličio je na šar planince i meni je bilo zanimljivo jer mi na Kosovu, brate, imamo šar planince. I ja ga uzmem. I dovedem ga kući i obradujem burazera mog Marka. Kažem, brate, imamo kućnog ljubimca novi, evo ga šarplaninac kao naš buca. Mi imali šarplaninac. I brate, vrh, brate, daj da mu damo da jede. Nemamo šta da mu damo da jede. Krste mi, ne pomerio se s mjesta. O Bože, brate. Četvrti dan, gladuje kuće, gladujemo ja i Marko, krste mi mog. I čekamo da se desi neko veselje na Kosovu. Ne, ne, ja sam mislio da će reći pali su pogledi na brata. Ne, ja sam mislio da će Kjera da iskrve. Ali palo čiste. Dobro, još gore se desilo. Ajde, mi služi. Čekamo. Kjer gleda nas. Grupo kao daj da jedem. Mi čekamo u tom periodu da se desi neko veselje u našem restoranu gde će ostati hrane. I kad ostane hrana, meni će Ali Kjeva šalju. I desi se veselje. I nama šalju jagnjetinu, svinjetinu i stigne, brate, torba pune hrane. I mi... Nikad se reći, nova godina, brate. Nova godina, bukvalno tebe podgrevamo i jagnjetinu, te, bra. U bojleru. Kreće da miriše kuća ovako s repom i gledam. Kaže da ti stiže klopa. Jedemo se, jagnjetine, ja, Marko i Kjer. Nakon 45 minuta, ja ovako sedim i ovo radim. Ne mogu da dišem. Marko tamo, a Kjer iza... Krsta mi te, bra, Kjero verio, lego ovako, stomak mu se naduo, vruće jagnjetine, najao se i neki zvuk Kjera. Vuk odlak. Ja ga ovako mi gledam, izdrži baja. Izdrži baja, izdržat ću i ja te, bra. Izdrži baja, izdržat ću i ja te, bra. Čekaj, jesi rekao šarplaninec? Da. Zar nemate vi, Andrija, neku priču, ona baba kad je bio šarplaninec? Jo, brate, sećaš kad smo, brate, bili ispred ovog, bre, kako zove oni, u Roosevelt-ovi, bre... U Roosevelt-ovi pizza ima i to, brate. Joj! Se sjećam se, bre, ispred Ponča. Ponča, šalji pizza, nemojte reklamiramo za džabe. Nemoj da se približavaš mikrofonu, puca. Šalim se, Ponča. Šalim se, Ponča. Čekaj, tako Ponča, priča. Ponča, brate, ispred Ponča, brate, i sad čekamo čorba, ja neki pljaskvice, neki šta smo čekali, brate. I neka baba, brate, neka, ali ono baba, vidi se da je ono uličarka, razumeš, brate, bakica, ono šta radi, vodi nekog, brate, Kjera, crne boje, brate, razumeš, či crn Kjer, ali ono i Kjer jadan, brate, razumeš, i on ima tačno buve Kjer. Tačno se vidi da nema rasu, mali ovaj. Zbijen, da, Kjer, ono, brate, polupan. Razumeš, da, polupan Kjer, ali slada Kjer, razumeš, ja volim sve Kjerove. Šta baba rekla, brate? Nešto smo, ja sam pomazio Kjera i šta baba rekla? I ona kaže, ne dire ga, ne dire ga. Ja kažem, baba, ko je ovo ras? Ona kaže, šarplaninac. Kaže, gde je šarplaninac, baba je me jebe, što je ona? Ispečen Kjera. I onda je stala, ona rekla i ovako te gleda, kaže, si ti bosanac? Da, ona pomešala tebra. Pomešala mene i ovo kako se zove DJ Krmaka, brate, je pomešala šarplaninca i... Baba ne vidi ništa, burazeru. I tako, braćo moja, što se tiče banje, imao sam veliko sranje, ali sam veliki uspomene ponu iz tog grada, brate. 5 godina ponavljao treću i to je... I onda sam te, bro, eto... Dok je bio taj Kjer, dok li izdržao s vama? Ne mogu da se setim, iskreno, sad jedino ko ćete da vas slažem, stvarno mislim da je overio to već. Ali znam... Šalim se, ne znam. Dobro je, nemoj to, brate, ne me čudilo. Čekaj, brate, ti si meni pričao isto, brate, neku priču, kad ste tako ti i Buraza nešto bili isto mnogo gladni, brate, onda ste pojeli neke pokvarene, brate, pirinač, neke pokvarene. O, brate, gde se toga setio? Koliko puta kaže, evo tebe.
Tebra, mi smo, brate, to mi je bio 17. stan. Tu je pao ker. 17. stan. A znaš po brojevima? 17. stan po redu mi je bio to. Živjeli smo nas 7-8, Jagodinac, Ekser, ja, Lenjivac i još par drugara. I kako... Super, što ti, kako molim? Jagodinac i Ekser. Super. Lenjivac. Lenjivac slušaj, Jagodinac je bio iz Bačine. Ne približavaj se, Milane. Dobro. Bio je iz Bačine, Tebra. I onda pošalju iz Bačine hranu, mi pojedemo, tad smo pušali vutru ko majmuni, Tebra, naduvamo se, pojedemo sve ono, nabijamo kulen u krem, Tebra, bukvalno. Znači, koliko smo... Samo se jede, to je kad taj ima, period, ima, buras. Kad period kad kreneš da pušiš vutru, sve jedeš. I onda se desilo to da je Ekseru su poslali hranu, ali Ekser nije uzeo od brata od tetki, pošto brat od tetke mu isto iz Bačine, živi blizu banje, nije uzeo Tebra hranu jer smo mi imali hranu. I mi se naduvali ovo ono i on kaže, brate, mi gladni, nema hrane, ponovo. I on kaže, brate, imam ja hranu kod brata mi od tetke, ovo ono. Kaže, majma po hranu, jebote, život, gladujemo, nemamo ništa. I mi po hranu Tebra, a hrana blela 5 dana pored radijatora. Radijator tu stavio burazir, kje su mi došli pokupili hranu, ko gleda oči cakle sine, maštamo o tome da se najedemo. Stižemo, gajbi Tebra, ja prvi jedem. Uzem, najedem se ja, legnem, spavam, budim se uveče i krećem da peglam. Jedna pegla, druga pegla, treća pegla, četvrta pegla. U WC-u pored. Vraćam se, već sam iscrpljen. Uzimam lavor, stavljam pored kreveta lavor i ovako peglam. I budi se burazir moj i pita me, brate, šta ti je? Šta si to pušio? Ja rekao, brate, nije mi dobro. Ja krećem u tom momentu da imam i proliv. I po vraćanju i proliv u isto vreme. 3-1. 3-1 Nescafe. Yeah. Ne bih verovao. Bukvalno boja Nescafea. Ta boja. Ja sam dobio trovanje. I ja već dehidrirao, pijem vodu, povraćam, kenjam. Ja dehidrirao, kažem, zovem taksi. Taksi zove, ja u taksiju kenjam. Punem ti se, brate. Pet friendly. Brate, bukvalno te, bra. Ovo je, brate, priča da svi ovi, brate, klinci, brate, koji bleje sad i školuju se da ne rade ovo što smo mi radili. O, zato to pričamo, te, bra. I ja u bolnicu, te, bra, u banju, oni meni kažu, moraš hitno za Kraljevo na infektivno, dečko, nisi dobro. Ja curim tamo, burazer Toni dolazi, brate, iz Kraljeva kombijem u banju po meni i do Kraljeva ovako vozi, brate. A pored njega jer moj smrdi, brat, brate, ubija, kineš. Brate, ja i dalje, brate, istovaram se. Brate. Ja, brate, zaglavim na infektivno, Tebra, ovako Tebra, vraćam u život, burazir se vraća u banju, to večer jede istu hranu. Nije znao. Niko nije znao, mi počeli da nameštamo, Tebra, pošto sam ja hejtovo školu, nameštam tamo gde sam ja u školi pojeo nešto, 100% od njih, 100% u školu što sam pojeo, ono, 100%, i mi napadamo u školu, šaljamo inspekciju u školu, muri u školu, šalim se, ali nameštamo u školu, burazir jede to. Sutra dan, Tebra, isto priča. Burazir pored mene, ponovo cimeri, konstantno zajedno živimo u bolnici, Marko pored mene, isto neinfektivno, Tebra. 10 dana neinfektivno, Tebra, i onda ponovo se vraćamo na isto, pušimo vutru i jedemo što stignemo, Tebra. Brate, vi ste bolesni, majke. A da te vidi malo okice, brate, ono, mnogo ti se cakli to. Ma ne, brate, ja sam sad straight skroz, Tebra, pijem samo rakiju i to kad sipete. A nije nego, brate, mnogo to... E, da, ajde da posipamo. Ajde da posipamo. A zamisli ti, deci, pričaš sad kao... E, kao kenjaćeš u taksiju i nećeš imati hrane, moraš do drugog grada po tu hranu, brate. Zamisli snalaženje. Pa, Tebra, ja sad... Ko bi se snašao danas? Niko, brate. Brate, ja se ovo pričam, brate, ja se nekim stvarima ponosim, nekim se i ne ponosim. Dotaćemo se sigurno i realitija. Bio sam tamo, s tima, na primjer, ne ponosim. Ali uvek nešto što pričam, gledam da se izvuče neka pouka. Čekaj, a ti kad prestaješ sa tim rock, s tom rock fazom i krećeš u rap i to, je li to posle srednje škole? Ne, znaš, ja sam u srednjoj školi već počeo da pišem, da radim bitove, upoznao Zekaja, upoznao Vojina neafirmisanog iz Banje, Zeka iz Negotina i oni su krenuli da me tripuju, ajde brate snimaj jer ti imaš šta da pričaš. Kao ja snimam rap, ali ja nemam šta da pričam. Ja sam iz Negotina, ceo život treniram basket. Ja imam struju, igram basket, imam vodu, sve mi da ja... Pa ajde što ne pričaš. A kao meci, bombe, kerovi, taksi... I teraju mu u tom momentu da ja pišem. Teraju me da snimam rap. Ja snimim prvu pesmu, snimim neku patetiku i to mi se ne sviđa. Kao ja, živimo bez struje, živimo bez vode, nemamo kenjamo u taksiju. Kenjamo u taksiju, nemamo hrane. Bukvalno. I meni se to ne sviđa u tom momentu. Iako neću snimam ovako, ja hoću snimam motivacijni rap, hoću snimam gas, hoću snimam te bro tvrdo. I krećem da snimam u tom periodu i onda završavam sa školom i puno toga imam šta da pišem i nastavljam posle otišao u Crnu Goru. To sam već ali dok si dalje bio u školi, brate, jedna priča se onako, meni što si pričao sad, ne znam da li smo još o tome da pričao, ja bih to volao da dotaknemo, zato što i smo i dalje tu na srednjoj školi. Brate, ti si, brate, nosio preko granice oružje. Da. Sa Keom i Ćaletom, ali da oni to ne znaju, brate. Nikako mi rade oči, ovako ide levo desno. Šta bre? Šta si nosio, koje oružje
koje oružje to prenešeno. Čekaj, bre, stani, što si nosio? Aj, priča nam, molim te, ispričaj mi detaljno, brate, šta si uradio. Dobro, ja ću još jednom sada kažem ovako, ovo sad ja ne pričam sada da bi ja se kurčio šta sam radio, nego ja ovo pričam kao pouku da to ne treba da se radi, jer sam ja upravo zbog tih stvari spoznao drugu stranu života, nema potrebe da gledate ovu stranu, ne gledate ovu moju drugu stranu. Brate, ali da to nisi radio ne bi bio ti, brate, danas. Znam, znam, mora bez, ali nije potrebno svim klincima da to radi da bi došli do te. Naravno, ali naravno. Ovo ne pričamo kao, e, ti si najjači, to si uradio, nego pitam te, to je ne, da, tvoje odrastanje. Ja ću svako to da ispričam, ali želim samo da kažem šta mislim o tome. Ja mislim da nema potrebe da to radite da bi bili možda nešto drugo. Uvek gledajte samo se trudite, ja sam sad kuvar, imam gastrohod emisiju, snimam muziku, imam puno prijatelja, ljudi u narodu me vole, bez obzira na to što sam radio, jer sam pokazao da mogu da budem bolji od onoga što sam bio. To je istina što sam ja radio i sad ja ne mogu da kažem da je to ispravno, naravno da nije, ali sam radio u tom periodu jer sam mislio da je to nešto što mene čini velikim. Jer deca danas u tom gasu misle da su on, da su ispravni kad valjaju vutru, kad rade nelegalne stvari, kad su u društvu bitni. Oni su kao cool, brate. Da, oni su cool, smo, da, ne razmišljaju o roditeljima, kao što ja tad nisam razmišljao o roditeljima, ne razmišljaju o posljedicama, kao što ja tad nisam razmišljao. Ali mogu kažem da je na neki način bila sreća na mojoj strani ili Bog na mojoj strani, da sam rano spoznao šta treba u životu raditi. Pre nego što je bilo kasno. Ne? Pre nego što je bilo kasno, a i sreće što se tada nije ništa dešavalo. Ja nikad ni za što nisam pao, nikad nisam imao sam ja bele plave koverte, imao sam ja muriju na vratima, ali za ta neka teška dela, koje su mogla da budu teška, ja sam na neki način bezbolno prošao. Ja i dan danas imam problema sa zakonom zbog nemarnosti. Ali za te stvari nema tu praštanja. To idu sankcije, to se, brate, ispašta. Ja nikad nisam bio u zatvoru. Dobro, da, slažem se. Nikad nisam bio u zatvoru. Dešavalo se to kad je već Vajvaj to pomenuo. Ja se ne stidim stvari koje sam radio i uvek ću da pričam, ne mogu ništa da krijem. Ne, ja sam te zamolio, prije nego što smo krenuli da snimamo, ja sam hteo, brate, pitao sam te šta ti je okej da pričamo, šta nije. Ali ja volim, brate, bez cenzure s tom, zato što sviđa mi se tvoja životna priča, brate, i hoću da dotaknemo i te neke teme koje možda nisu najblistavije, brate, ali desilo se, brate, mislim, ono. Nema problema. Ja sam, možda mi dodaš šak u momente kad se već pružio. Ajde da svi cepnemo pa da... Se cepram, ja ne mogu, braću, vi ste prsti, a ovo je previše. Dobro, daj mi Coca-Colicu. Mama, tata, stvarno, znači ja uopšte ne želim da pijem, oni me tere. Ja mislim da će ovo samo s tom da bude. Nema ovo emisijama da se cepa ovo, šta se dešava? Stavi cim kutiju na šah. A što na eks, brate, rakija se ne pije na eks, ljubi vas, brate. Može kad daš prostora da bleji ovde, pijem polako, ako moram, ne mogu se pružam stalno. Ako viva. Pa će staviš ovu tvoju... Šalim se, bre, Vajvaj, tebra, na eks ću popijem da mogu sad da se izvozim polako. Da ćemo naučare nazad. Ose, brate, gde hoćeš? Znači, ajde da stanemo, znači, poenta je... Ti ne pričaš ovo sada bi se kurčio, poenta je da ispričaš nam svoj put kako jeste zapravo bilo nekim stvarima se ne ponosiš, nekima, ono, drago ti je neke stvari da si uradio kako bi danas saznao šta je pravo. I možda će i neki klinac sad da čuje koji možda razmišlja, radi isto, radi sedmo, možda će zbog tebe sad baš da skonta da nije ispravan neki put. Pa to je to i poenta, jer ja uvek kad pričam na kraju moje priče i pouku, kažem koja je bila moja pouka. Desilo se to da u periodu, to je jedna situacija o kojoj sam pričao u Vajvaju, nosimo neko oružje s Kosova u Srbiju kako bi mi sad napravili neke pare, jer toga ima dole koliko hoćeš, i mi to donesemo u Srbiji preko granice. A šta znači koliko hoćeš? Kako ti kao klinac, brate, si došao do kontakta da ti, brate, kupiš oružje, nađeš lika kome treba oružje? Mi nismo ništa to kupovali, mi smo krali to. Brate, izvini, ja moram da otvorim jedan tim da se opusti. Meni nije dobro, brate. Ove priče su, brate, kurenti se kao gledam, ja slušam neki film. Ja ga cimkam stalno, brate. Znači, imaš se, a? Brate, čekaj, samo sekund. Brate, ajde. Čekaj, znači, prekidete dobru priču već dva puta. Slušajte, znači, ti si, brate, uspeo da ukradeš oružje. Uspeo si, znači, ne, ti si uspeo da ukradeš oružje. Uspeo si, brate, da nađeš kontakta, brate, koji hoće da kupi oružje, prevezu si preko granice i kako se to sve izdešava? Znaš kako se to odvijelo? Na Kosovu, na primjer, pusti neko bovu, ide raciju, pada kvoru u selo i sad ljudi se uplaše. Ako nađu nekom oružje, bit će haos, frka, hapšenje, ovo ono. I onda ljudi kreću to da pakuju i da štekaju. A mi kao klinci smo se štekali tamo gde se okupljaju ljudi. Iza neke štale, stanemo ja i drugari, slušamo kad se okupe odrasli, bacili smo u bunar, ja sam stavio na tavan, ja sam stavio u štalu, ne kod prvi svinjac, nego gde mi je drugi, kurče nađev, tamo nema šanse. I mi to slušamo i mi upadamo u bunare, u svinjce. I kurče nađev našo, brate. I kurče nađev, mi sve to pokupimo, mi smo to imali jako puno toga. Znaš, mislim, sad mi to nema, zato što nas to više ne interesuje. Ali to je bilo, brate, osnovna škola i srednja škola.
I onda tebram, ja već, mi smo već tripovali da smo mi neko i nešto, jer se osjećaš moćno. Da, znaš, imaš to oružje kao da ti gaz, to ti diže brate. Neki adrenalin, ti se navučeš na taj neki adrenalin i zato danas deca uz pomoć toga adrenalina nikad ne spoznaju pravi život i nikad se ne izvuku iz toga, jer ih taj adrenalin drži, taj strah i oni izgube zdrav razum, izgube da. Svest, izgube osjećaj prema roditeljima, prema samom sebi i budućnosti koja sledi i oni se time vode, još pogotovo ako su u takvom okruženju i društvu, oni nikad ne formiraju sebe kao pravo ličnost i uvijek ispaštaju. Čekaj, kako ti, brate, dospevaš, ti si prevezao to sa svojim roditeljima? Mislim, oni nisu znali. Ne, ja to nisam prevezao sa svojim roditeljima, ja sam to vratio sa svojim roditeljima. Ti si to vratio? Da, zato a, što... A, ispričam i pričam, mislim, kao... Ja i Ortak se dogovorimo da on to dostavi do Kraljeva vozom preko Kosova, ja ga sačekam u parku u Kraljevu, ja to pokupim dve torbe toga i toga unutra što je bilo. I sad ja to odnesem tamo da prodam gdje sam trebao da prodam i ja prodam nešto, nešto, jedna puška nije bila ispravna. I nismo je lepo očistili i ja nije ispravna i oni me odvedu u šumu, kao prodao si pokvarenu pušku, ajde vidiš puška, me pakuju u kola i vode u šumu. To su ozbiljni ljudi bili, ja bio klinac u tom periodu. I ja u autu, u šumu, brate, ja neće, repertiran, neće. Ja rekao, ništa, daj, doniću drugu. U Afriki nema problema, tu sam doniću drugu. Molim vas ljudi, kao verujte mi. Ne, pa nisam imao problema, oni su bili, bio sam uvek korektan. Da, nisu kao te, ne, nisu te odveli u šumu kao aj sad, da, ono, da, da, da. Ne, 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 da probamo da ne bude u centru grada. Jeli, da, pazi, hvala Bogu, pa su ta vremena bila. Danas da to neko proba, ovi klinci bi svi popadali i najgore. Ne bi ni mogli posle da izvuku nešto iz toga, da. Bi bilo prekažno. Ja sam sve drugo vreme, to je postratni period, nema veze s tim, razumeš, danas klinci pričaju gluposti, razumeš, i to kao nije jeste nasilje i glupost. Brate, šta se dešavalo u tom periodu, sve, znaš, to ne može se poredi, ovo je sve sad mirno vreme. Da, nisu bile društvene mreže toliko aktivne, nisu mogli toliko da budu, ljudi su danas postali manipulativni i društvene mreže su uništile razum da. Omladine. Da. Tad mi nismo imali društvene mreže, nego smo gledali realno šta se dešava. Da. Danas ne postoji realnost, ti si jedno kad uđeš na telefon, drugo si kad izađeš iz telefona. Znači, to su jako zajebane stvari o kojima možemo pričati dan i noć. I šta se dešava? Znači, ti ja, brate, vraćam pušku i stavljam u svoj ranac. Imao sam onaj ranac, onaj planinarski ranac, jer mi tu uvek se stajalo. I dan danas moja keva nosi taj ranac. Života mi. I ja stavljam, brate, pušku u taj ranac, pakujem lepo stvari do vrha da se to ne primećuje. Autobusom iz Vrnjačke Banje do Bujanovca. U Bujanovac me čekaju roditelji, ja ranac u kola. Čale i keva. Šta ti unutra gitara? Ne može baš gitara, zato što je to, ali može da stane. I ja u tom periodu, ja sam toliko bio svestan toga da sam toliko bio ozbiljan, toliko sam mogao da budem, da to iskamufliram na neki način, da oni niko nije mogu da provali, da sam ja toliko bio pun samopouzdanja da ja mogu da isfejkujem svoj lik kad uđem na granicu, kad dođem do granice, ja ništa, vratim to. I ti si prošao, brate, znači tvoj ćale vozi, brate, razumeš? Da, ja sam to njima skoro rekao, znaš. Oni nisu znali to? Nisu znali. A brate, to se, bilo je to javno, ti si rekao nisam to? Nisam o tome pričao. Jer su te kaznili? Nisu o tome pričao? Ne. Ali smemo ovo da objavimo sad. Objavite, boli me kurac kad sam im rekao. Kad sam im već rekao, meni prka roditelji, ništa drugo kao, brate, već sam im rekao. I čekaj, kako su reagovali sad kad si im rekao? A, čale, kaže, brate, ja nosim 4 bombe, tato. I ti ništa kao. Ne, pa meni majka kaže, ba bolje neke stvari da ne znam, rekao, idem, ne znaš. Ja sam, meni keva, brate, naša i ganđu i plantažu i sve. Moja keva je velika faca, veliki lik i ona se danas ponosi sa mnom mnogo jer sam ja sad stvarno, ono, kuvar, brate, medijska ličnost koji vodi račun o svom ponašanju, pravim po neko sranje, jebi ga svako napravio. Sam... Naravno. I dalje taj buntunički deo. Čekaj, kakav ti je život, ono sa ribama i to sve u tom nekom periodu srednje škole i kasnije, kako to sve izgleda? Pa, brate, bio sam jako atraktivan, upravo zbog toga što sam bio buntovnik i što sam pravio sranje. Jesam, u društvu sam bio jako zanimljiv. Alternativac, brate, ono naš. A ti si bio glasan, bučan, ekscentričan, kao i sad, kao prema to privlačilo ribe. Da, jeste, ja sam... Jeste se plašili ljudi? Pa, iskreno, ja sam već u 3. godini doživio da meni klinci otvaraju vrata. Ja to nisam želeo, meni to nije bilo potrebno. Ja sam danas na ulici, jedem sendviče, brate, s kim stignem, družim se s ljudima. Nego to tako ljudima izgleda. Ima sad neko ko kaže čorba kloša, ima neko kaže, pazi, čorba je zajebana, neko kaže, ma čorba gotiva. Znači, taj neki stalež, miks, to je stvarno miks, ali u školi, ja sam, znali su ljudi što radim. Ja nikad nisam ni za što ono kao pao ili ispašto, jer sam bio jako oprezan. Ali su, brate, bio sam privlačan što se tiče riba, imao sam dosta devojaka. A vole ribe te, mislim, ono, vole malo ljude koji rade neke stvari koje nisu toliko dozvoljene, znaš, i to ribe pali kao pa, ja znaš, sam. Pa znaš, smatraju da je on drugačiji, da je hrabar, da je budala, je, da. Znaš, da ovo, da ono. Čekaj, ti završao srednju školu i gde ćeš onda? Završao srednju školu, vraćam se na kratko na Kosovo i na Kosovo napravim neko sranje. I onda pičem u Crnu Goru i odatle kreće ona cela priča. I šta u Crnoj Gori se dešava? Kad kreće medijska ličnost? Kad kreće kuvanje? Kad kreće to što ti danas jesi? Izvini?
Ne, nastavi. Ja sam u Crnoj Gori Burazeru otišao sa 19 godina i to sam baš, posle tog mog gostovanja na Balkan Infu sam u stvari ja i doživo, ja sam ono baš, nisam ni znao šta će se desiti posle tog mog gostovanja, ja sam pričao kao što pričam sad vama ovde i onda se to doživo sam jako veliki hype posle tog Balkan Infa i gde sam u stvari bio kao motivacioni govornik ispod na kraju gde su mnogi klinci se meni javljali i tražili posao da budu kuhari. Kako ste došao od toga da to zove? Teša me zvao. Pa nešto je, sedao s monogamijom i pričao i kao kako da dođemo do čorbe, monogamija kaže znam ja čorbu, tad sam već snimio s Borom čorbom pesmu Gilane 2. Ajde, čekaj, ja sam to čuo, ali ja ne znam ništa o me, kako do Bore čorbe, šta se tu između dešava, kako? Pa ja sam čorba zbog Bore čorbe, sam ja ono bio i kao Bore mene zvanično objavio kao najvećeg fana riblje čorbe i ja sam kasnije krenuo da snimam rap i snimao o životu, nisam više svirao gitaru i bio kao Bora čorba. To posle sednje Crna Gora ovo? Ono, u toku Crne Gore sam ja već bio reper. Ja sam u srednjoj školi, u srednjoj školi sam ja već snimao muziku. I onda sam u Crnoj Gori i dalje tražio studio, snimao, kuvao, radio, postao šef kuhinje nakon dve nedelje, puno toga dao, video da zarađujem pare dobro, onda sam batalio sve nelegalne stvari jer sam video da uz pomoć brate tvrdog rada. Mnogo bolje živi, srećniji si. Da, mirno spavaš, brate, mirno spavaš. Postao sam kao šef kuhinje, rekao ajde iskoristim svojih 5 minuta i krenuo sam da kuvam, postao šef kuhinje, krenuo da zarađujem ozbiljno, postavio stvari na svoje mesto, mnogo se trudio, 6 godina radio u tom hotelu. E u tom od 6 godina u tom hotelu sam ja snimio ozbiljne pesme, ozbiljne projekte napravio jer sam tad imao lovu, krenuo da ulažem u muziku, snimio pesmu sa Borom Čorbom, tražio Boru da mi bude samo gost kao da se pojavi u spotu kad je čuo pesmu, rekao je hoću da pevam refren, to je za mene bio ostvarenje svog sna. Čekaj, ali Bora Čorba je ono kao vrh vrhunca, zašto bi s nekim klincem tu koji bleji, koji kuvar, koji repuje, zašto bi on s njim sad teo bilo što? Vidio je potencijal, brate. Zato što se to ne... Pa ne, jasno mi, ali kao, razumeš, ipak on je morao da se i s njima dosta dođe do toga. Kako se to dešava, brate? Pa ja sam, Bora je mene znao, ja sam s Borom putovao na koncertima, na nastupima, s njima kombiju. Kako, zašto? Pa zato što sam ja kao klinac, prvi put, sedmi razred kad sam bio, ja sam bio u prvom redu. Sedmi razred, kraj sedmog razreda, ponovo koncert, ja u prvom redu. Meni čale kaže, ne može da ideš, ja kažem, važi, ne može, ja izađem i stignem stopom tebe na koncert pre nego busom. Kakav bolest. Majke mi stopirao, ja stignem na koncert, ja ponovo prvi. I Bore mene zapazio. I onda se on mene pozvao jednom i kao, aj sa mnom, ideš sa mnom. I ja krenuo da putujem s njima, znam Vicka, znam Džinđera, znam Mišu, znam, sve ih znam, sve muzičare znam i oni svi mene znaju. I ja sam putovao s njima, ja imam, brate, preko 50 koncerta Riblje čorbe, brate. Kako je to bolesno, brate. To ti je zakon privlačenja, ti si baš taj lik. Ti si baš ono, totalan pojam zakona privlačenja. Ti kad nešto želiš, kad ti to cilj, ti do toga dođeš, makar god brate, bilo. Mnogo je bitno, evo sad kad se već do tako, toga, to je stvarno žive istine, mnogo je bitno da ljudi paze šta žele. Dobro ili loše, paze ka čemu teže. S kojim mislima legnu da spavaju, jer se mnogo toga desi. Ja sam, brate, kad sam bio mali, ja sam mislio da nikad u Beogradu neću biti prisutan. To je za mene bio veliki grad. Ja uvek sam, uvek, zbog straha od velikog grada, meni je bilo najlakše da budem negde da ljudi ne znaju gde sam, a da budem produktivan. I ja sam danas u Beogradu, brate, gde mi se ljudi na ulici javljaju, kaže evo ga čorba, brat, dižu mi tri prsta, ko da će rat. Razumeš? Znači, znaš koji gaz te, brate? Znači, gaz totalni i onda ja sad sednem i vratim se. Sebe, da. I vratim se u dane kad sam bio mali Milanče koji je mašto... Mali Milojica. Mali Milorad, sine, koji je mašto nekim stvarima i danas sam u gradu da imam veliki respekt i živim od respekta i želim da taj respekt bude, brate, opravdan. Da. Da budem ispravan u društvu. A su te zvali Čorba pre te pesme i to? Da, pa Čorba me zove od malena. Zbog muzike, sve kose i ovo. A si dalje u kontaktu sa Borom? Jesam. Skoro sam bio, brate, na koncertu jednom i... Pozdravili se, pričali malo i sad planiram da snim novu epizodu Gastrokuca Borom. Ujebote, to bi bilo do jaja, brate. Da, on hoće. Da. Već pravimo plan. I onda sam bio na jednom koncertu i on je meni rekao ti si moj brat, samo kad si izdržao onu zadrugu. Jer samo mi je to rekao i ne može, već je matur, nema ni živaca više. Da. Ali gledamo se i znamo se. Brate, to meni je bomba. I dobro, ti snimaš pesmu s njim i to ide do jaja i sad već ljudi polako kreću, te kapiraju. Koja je to godina uopšte? To je, brate, 2000... 12. 13. možda, a? Pa tako, 15. 16. I ti u tom periodu hasluješ, radiš, se seliš u Srbiju nazad. Pa znaš kako ja sam svo vreme bio, brate, u Crnoj Gori. 6 godine sam bio u Crnoj Gori. I dobro, i kako dolazi, znaš što je zapravo meni bitno? Što se kaže? Kažem, u tom periodu sam pomagao roditeljima, tad su bili krediti, rate, vraćanje. Tad si ti ovo radio, cepo i slavo. Tad sam radio, slao pare, Buraze radio, slao pare. Tad smo mi vraćali, brate, naše dugovi. Danas imamo veliku imperiju, bio je vaj.
imamo veliki restoran, imamo dve kuće, imamo veliko i manje. Sve su mi to posle rata kupili i 12 godina vraćali preko 700.000 evra smo mi vratili, brate. Svaka čast. Da ja. Hvala, brate. Kako dolazi do tog momenta da kao ti odlučuješ, vidi ovo zadruga, idem ja tamo da mu jebem keo. Što zadruga? Gde? What the fuck? To je znate da si ti prso liki, da ti možeš ljudima, cash. Da ti imaš, čekaj, aj stani, sigurno nije, je bio. Nije bio cash. Ali znam da si ti prso silut kao liki, da ti možeš sa dosta ljudi. Znaš što je čudno, znaš što je dojaja s tom? Što ti kad je neko i da je korpo, i da je biznis, i da je malo zategnut, ti možeš, prebaciš se na tezi. Kad je neko s ulice, kad je sprne, kad je ble, možeš, kad je muzika, možeš, svudu možeš dobro da se uklopiš, a ne mogu svi dobro s tobom. Jer kad ti budeš totalno full ti, teško je da te neko isprati, razumiješ? Ima smisla, I onda je meni jasno kako ti uspeš sve te neke stvari da uradiš, meni je to totalno jasno. Ali gdje dolaziš u moment, kažeš sebi, ova zadruga, mislim, ja kapiram, ti i ja smo to pričali, da tebi to skapirao se, to je jedan stepenik koji će ti donese, ali bio si, znaš, zajebano je da ti ste kao, ej, idem ja u zadrugu. Gdje se prijaviš, kako te prime, šta se to dešava? Znaš šta je to bilo, ja sam bio u Kuvajtu 2,5 godine, tamo sam bio poznan kao kuvar, da odim da probam neki probni rad u nekom restoranu. Ja ispostavilo se da sam bio skroz cool i ostave me tamo, postave na poziciji šefa kuhinje, promenim ceo standard i ostanem 2,5 godine u Kuvajtu da sam jako ozbiljno lovo zarađivo. Jasim, naš brat. Jasim, pozdrav za Jasim, zna ga. Hello, Jasim, what's up? What's up, my brother? Jasim, brat koji je išao na tag s nama, jel jeste? Da, zna ga, brat. Jasim je najviše, brat, u Boho bar rođen i da gaz, brate. Da. I Jasim je u stvari bio vlasnik tog restorana, sad smo veliki prijatelji, dolazi na Kosovo i baš smo, družimo se svakako. U kontaktu smo i dalje. I desi se korona i ja treba se vratim sad iz Kuvajta, da se vratim u Srbiju. I u tom periodu su bile one pesme jako aktualne, Palo i Keto, Milana iz Milana, Davaj, Davaj. I to su sve pesme koje su već tad postojale. Da, Davaj, Davaj je baš ono. Davaj, Davaj je ono baš eksplodirao. Dobro, i Gnjilane... I ono. Da, ali davaj ono što te ja, brate, baš ono povezujem sa, ono, s nečim tako. Da, ljudi to znaju, to je sad kao neke mega hit, to je sad nešto što je ostalo u nekim analima, da. Tu pesmu znaju ljudi. Davaj. I on, nisam ja ni znao, ja sam uvek snimao muziku bez nekih očekivanja. Da. Ja sam uvek snimao i tu kad se meni desio najveći hype, ja sam se tu zbunio. Jer ja nisam... Kao šta s tim? Ne, kao kako to, što sad snimam sad? Šta radim ja sad? Što sad radim? Ja onda nastavljam da snimam, ali se mi tu malo konfuzno, jer sam ja već u hajpu nastupu, imam ono 1000 ljudi na nastupu, tebra putujem, kreće lova od nastupa, lova od kuhinje, kao šta je ovo sad jebate, ja ovo nisam ovako zamišljao što se tiče muzike, što se tiče kuvanja, okej. Okay. I onda se tu desilo sve to. I onda kad sam se ja vraćao iz Kuvajta, meni su pozvali da sam ja bio jedini muzičar u tom periodu s Kosova koji je na neki način bio upoznat, bio i u hajpu. I onda mene zovu iz zadruge, ja nikad reality nisam gledao, niti ga danas gledam, niti sam ga ikada gledao. Ja sam uvek, brate, svirao gitaru, ploče, vutrica, muzika, hustle, pare, ortaci, pomaganje drugarima, humanitarni rad, neki svoj trip, neka svoja vizija sveta, kreiranje svog života na način koji mislim da je najbolji za mene lično. Da. I onda se dešava to da mene zovu u realityju i ja... Pitam Đoleta, pošto smo ja i Đole sve zajedno pravili od starta. Đole je kamerman, ako ne znate, ono da, Young George, Đoleta. Đeđor, znaju ga već ljudi dosta. Đole najjače. Da, brate, i on meni kaže, ja njega pitam, brate, zvolim za zadrugu da uđem, i on kaže, uđi, brate, to će nam donese mnogo. I ja potpisujem ugovor, nikad nisam gledao reality, znam koja je sloba, svi pričaju, ali ja da uzmem da gledam, da znam situacije, da znam koji je koncept. Ja nikad nisam reality pustio i gledao, nikad u životu. Čak i tad kad si otišao tamo nisi ni tad. Ne, ja potpisujem ugovor i meni drugari kažu, uzi samo pogledaj, ja iz inata neću da pogledam jer ja se vodim svojom pričom, hustle, ulica, ja ću da uđem tamo i uz pomoć svog iskustva da se ja tamo snalazim. Ja potpisujem, brate, za reality, potpisujem za Pink. Kreće ta priča, brate, 2 meseca traje pre nego da uđem, ja ne znam šta se dešava, ništa ne gledam, ulazim u reality, tebra, doživljavam novo rođenje. Reinkarnacija. Tebra, doživljavam nešto. Zološki vrt. Brate, ono je bukvalno zološki vrt. Jedan, drugi, drugi, Či bolje ti je bilo u taksi u onom momentu. Bukvalno, brate, kunem ti se životom, sve mi je bilo lakše nego reality. Što? Reality je nešto što najteži period, koji su ti najteži momenti u životu, najteži period u životu, ja bih rekao reality. Jebemo mater posle svega. Kunem, brate, ti se životom. Ti si, brate, kupili čaniku. Znači ti, tebra, brate, snimam si 24 sata, svetla, onaj studio. To ti je studio, tu su ti stalno kamere, tu su ti ovakva svetla, bela. Ti i ja sam 10 mjeseci spavao sa upaljenim svetlom. Ja sam tamo, brate... Kako je spavati pored tih ljudi? Znaš šta je fora? Što ja, na primjer, nisam spavao u sobi gde je bilo njih 50. Ja sam odmah gledao nekako da se izolujem, jer ja sam bio nesnađen prvo 2 mjeseca.
ja nisam znao gde se nalazim. Ja sam se odmah uvatio kuhinji jer znam, tu sam siguran, seckama tamo ljudi ne znaju da kuvaju, gladuju, nema hrane. Pa ja dam hranu, skuvam ovom, pa se s ovim zgotivim i korak po korak. Nisam mogao da se svađam, da dižem prsta, da komentarišem situacije. Ja ne znam šta da komentarišem. Ljudi prvo već se pljuju, gađaju se, brate, hranom. Ja ovako, de... A ti kao, nemoj hranu, brate, nemoj hranu. Brate, ja u fazonu, de je moja mama? De je moja mama? Hoću kod mame. Majke mi te, bra. Usro se živo od realitija, ne znam šta je. Plašim se, ne mogu da spavam. Pazi, a toliko imaš ono iskustvo ispred sebe, toliko si doživio... Nema to veze. ...reality, brate, te nema pojede. Nema to veze, ja ti... Ne, skroz druga, druga dimenzija, druga dimenzija. Iz prve dimenzija. Ruke ti kažem da to nema druga... nikakve veze. Iskustvo da. Života u realityju i reality kao život je nešto totalno drugačije. Tu su neprirodne okolnosti, tu legneš da spavaš u 5 ujutru, celo večer si budan, brate, za crnim stolom. Pričamo o jednom danu. Legneš u 5, zvoni kao da ideš u krevet, hoćeš da jedeš, šporet je zauzet, hoćeš da spavaš, ovi se svađaju, ovi se ljube, ovi se grlovi, otvaraju vrata. Jedva zaspiš u 6, u 6 zaspiš, u 10 te bude. I u 10 te bude, na osnovu čega te bude? Kako te bude? Muzika, krici, motorne testere, gađu se pikslama. Brate, i onda to ti je jedan dan. I onda sutradan, ponovo legneš u 5 ujutru, ne, gotovo je u 5, u 6 ako možda zaspiš, budete u 10. Tako, jebeni, 10 mjeseci. I to su neke neprirodne okolnosti gde čovek flipne. A brate, to je namjerno dizajnirano da te izvadi iz mozga, da te razvali totalno. Naravno, to je opšte poznato. E sad, kako se nositi s tim i kako prepoznati sebe u nekim situacijama koje su jako tvrde, da je mnogo teško sebe iskontrolisati, ljudi tu sede, jako brzo sede, upadnu im oči, krenu da im opada kosa, pečati na glavi od stresa, gledaš ovako ljude, ne možeš da ih prepoznaš i deformišu se, kaos, a vam imaš ribu jednu, ribu drugu, ribu treću. I ja sam onda, kad sam nakon 2 mjeseca skonto koje priča realitija, ja sam morao da se opasulim, da se vratim sebi, svako večer sam se ovako molio i vraćao filmu nazad i razmišljao šta sam ja prolazio kroz život da ne bi izgubio sebe. Ne može da mi ponižava neko. Znaš, ljudi su krenuli da me ponižavaju, ja kad ja pričam 4 jezika, ne znam da čitam, obišao pola sveta, ti si ceo dan... Pričam 4 jezika, majke, ne znam da čitam. Ali majke mi učio sa vojskom na ulici, tebra, života mi. A ovaj tebra, znam da ceo život tebra bleje u jednom gradu, voli reality, voli te neki život koji nije ispravan i ja ne dozvolim da me on povredi, on možda mi kaže. On to kaže javno i to se čuje, to ljudi vide, ali ja ne dozvolim da me to dotakne. I onda sam oformio sebe kao lika koji je govorio svima da ja ne postojim. Nemojte da se nervirate zbog mene, ljudi. Ja ne postojim. Ja sam izmišljen lik. Brate, lika je puklo, ono, havari u glavi. Kaže, ti glumiš? Pa da. Ja imam deal s Emirom Kusturicom i ja sam zbog za novu ulogu. Što se nerviraš, ljubite, brate? Tu puknu još više i ja sam bio sam za sebe. Imao sam ribe, bio sjedan. Koliko si dugo bio? 10 mjeseci u finale bio. Ja nemam se ljutiš, ne pratim ništa. Ja da se ljutim. Ja ne znam, buraz. Nemoj ti da se ljutiš. Nemam pojma, buraz, majke mi. Ja ne znam, ne pratim ništa od realitija. Je bilo neka skandalčina da te izvela iz mozga, da bi jebao materiju? A mogu to ja da izvrću, molim te. Ja nikada u životu može izvoli, bro. Sigurno bi neki skandal. Ima, ali molim te, ja to toliko imam želju da sve vreme to ispričam. Bre, to mi je najlegendarnija stvar možda za tebe, brate, što se tiče zadruge, brate. Znači, molim te, samo mogu ja, molim. Možeš, brate, može učitelju. Znači, Dario, može, Dario. Tako je. E, sad, brate, naš brat Čorba je ušao reality. Sad on je tamo već nekih mjesec dana. Ali dešava se mali plot twist. Znači, onako mali plot twist koji ga je malo više pesu nego što je on očekivao. Šta se dešava? Izlazi klip, nakon mjesec dana od ulaska u zadrugu, izlazi klip. Ti gleda onu tamo kameru. Izlazi klip Čorba na ulici i kaže, upravo sam pobegao iz zadruge, nemojte nikom da kažete, i trči niz ulicu. I sad, u jednom momentu za sat vremena sve novine, sve televizije pišu Čorba je uspio da pobegne. Pa si kako si pobegao? Slušaj, samo molim te. Samo hoću da kažem, molim te. Znači, da se razumemo, tamo ima, neću, ne mogu brevi, tamo ima 500 kamera, tamo ima obezbeđenje, tamo ima ograda visoka koliko. Ko zatvor? Znači, ne možeš da pobegneš, brate, da neko ne vidi. Šta se dešava? Šta se dešava? Ovi gledaju da je on, ovi iz produkcije pale kamere, gledaju da je on, vide plot twist. Čorba je tu. Kako je Čorba snimio klip? Napolju, u BG-u, negde u BG-u, gde snimio? Niko nije meni verovao da sam ja, mene hapse to večer, ja mrtav pijan pobedio na zadrugu viziji kao najjači reper, i skido tamo ša, Vuk Mo, brate, niko ništa, te bre, ja reper pravi, te bre, tvrda priča, Kosovo, kida jako. I ja u hajpu, Čorba, Čorba. I šta se dešava? Ljas, hapse me za stop, pap, lampa, dole. Kad si pobegao? Gde si pobegao? Čekaj, to nije snimku nigde, to je ono off kamera. Oni su me izveli. Gde si pobegao, misle da ima greška u sistemu i ja pobegao.
Rekao, nisam bre pobegao, ja ne mogu setim zašto mi, o čemu se radi. Pobegao si, rekao, nisam. Pobegao si, nisam. Gde si pobegao? Nisam izašao klip. I ja se setim da Đole... Mesec dana pre toga, brat, pre nego što je ušao u zadrugu, lik je snimio. Lik je snimio. Koliko pametno, lik je snimio. Kao da je pobegao iz zadruge. Dva dana pre nego što je ušao, on je snimio klip. Ne, seri da si to uradio. To je najveća prevera u istoriji reality. Koja ti je bila kazna? 10.000 evra. Čekaj. I se isplatilo, realno. Isplatilo se. Brate, digli hajde. Ja posle drugog meseca, to je bilo drugo, posle drugog meseca, ne prvog. Ja posle drugog meseca skontam da je drugi mesec, ja već iskažnjavan što nisam bio miran, nedeljni honorar. I ja gubim 10 soma i ja kontam tog momenta da meni od love nema ništa, da znam da ću da ostanem do kraja, jer su već počele ribice da se lože, ovdje kazna, ja već u hajpu, čorba, pitanje gledalca, onako ostajem do kraja 100%, rekao, sad moram da ja napravim igricu za sebe kako meni odgovara, kako malom Miloradu odgovara. E, mali Milojica sad tu dolazi. Mali Milojica dolazi tu i okreće priču svi u totalno, ja sam svakog dana 10 meseci bio u full formi, trening, kuvanje, hrana, osmislio sam sam emisiju u realitiju koja nije u produkciji o kuvanju. Kad svi spavaju utorkom pre žurke, ja za stolom, dobro večer, dobrodošli još jednu emisiju kuvanje. Prvi utorak me kuliraju, drugi utorak vidim, jedna kamera se okreće snima. Treći utorak, sve kamere, ja krećem da spremam recepte, upadaju mi pokloni od fanova, praznik za stomak, stižu mi začini, tebra, full emisija, puca tebra preko... Ne znam koliko, preko 100 epizoda imate da pogledajte gastrohuda, ne praznik za stomak. I ja, znači, izvrnu igricu totalno te vra. Brate, ti si se sprdo s njima tamo, ko ne bi se. Na kraju je to ispalo. I šta se dešava? Moj najveći uspeh u svetu realitija. Izađem ja u finalu, ispadnem tu, ide kao kritike, čorba treba da pobedi, izbatili ste ga ranije tamo, vamo kreće nova sezona. Znači, s kim si ti u finalu bio? E, pre nego što kreneš novu sezonu. Dobro. Pošto si imao svoju emisiju o kuvanju, imao si neku zamisao. Ispričaj nam kako si kuvao neko od životinja, brate. Iz realitija. Kako ovaj majmun pamti sve te, bra. Brate, spremni smo dobro. Namazan sam, brate. Dogovorili smo. Ozbiljan sam ja njuškica, brate. Dogovorili smo, najsmo dobro analizu tebe, ali Andrej bio fazon, ne vidi, hoću ja sve da ga zgazim sad, moram da ga pitamo sve. Što si radio, ispriči? Postoji ekonomsko dvorište, ja se izvinjavam, zove me Bora Čorba. Stvarno? Šalim se. Ja ubijam se. I rekao, zove ga, javi se. E, šta se dešava? Što si radio, ajde, ispriči. Dešava se to. Da postoji ekonomsko dvorište gde su životinje. Izvini, slušajte sad ovo svi i smijte se ako vam je smiješno. Postoji tamo, brate, ekonomsko dvorište gde su životinje, kokoške, patke, guske, konj jedan, ničko. Ničko. Ničko Lara Johnson. Legendica mala. On me ugrizu tebra sedmi dan i vodili me da mi daju, brate, tetanus. Stavili mi preko oči ovako povez, da ne vidim da idem. Niko ne priča sa mnom i vodim u bolnicu niko ne priča sa mnom, meni skidaju povez i reku, šta vam je, bre, ljudi? I vraćaju me da kao ne vidim gde sam išao i vraćaju. Znaš koji tri... Ali nije to priča. Ispriča što si uradio. Dobro, vaj. I onda ja tu imam već konekciju sa kokoškama, s patkama, sa guskama. Već se zgotivio. Da, zgotivio se. Ja ujutru prvi ustanem. Telik sigurno ima problem u glavi desno na sad. Da, ide, nemam te, bre, ja to znam. Svaki dan se družim sa svojim problemima. I te, bre, ja svako jutro ustanem, sa kupim, brate, jaja. Znaš, tu kad nema hrane, ja sam valjao jaja, sam uvek imao lovu u realitiju. Valjao jaja. Majke mi, valjao jaja, prodavao jaja, uvek imao hranu, uvek imao pivo, uvek imao lovu, te, bre. Ja sam imao dobre štekove, snašao sam se dobro bio. Zbog hasla koji sam imao na ulicu, tu mi se na kraju to sve ispostavilo kao nešto dobro i pametno. I tebra, jednog dana, sunčanog, gusan udari patku u glavu ovde. Padne patka mrtva. I ja gledam to i rekao, tebra, aj dok je vruća. Ne, nisi, brat. Čuti, pusti ga, samo ga dok pusti. Dok je vruća, Panjkoviću, ljubite, brat. Jebe mu mater. Dok je vruća, da iskoristimo, gladuje narod, da prodamo, brate, patku. Brate, nemoj šta da jedu, bravo, brate, lik uzima patke. I šta ja uzimam patku, bacam je na sto. Kamere se sve okreću ka meni ovako. Ja već u tripu sada pokažem svoje sposobnosti. Uzimam, sečem patku, krećem da je preslačim te, brat. Ali ne sme patka iz zadruge, brate. Ne, pošto zdravlje, to je zdravlje, penicilin primi dobila, to je zdrava patka, bre. Zdrava patka, bre. Ima ličnu kartu. Ja, zdravlje patka. Ja sam ta jaja od te patke jeo, znam da je zdrava. Taman posao da bome. Zdrava patka. Zdravija je patka nego svi mi zajedno. I tebra, ja krećem patku, tebra da otvaram, kidam meso, vadim, preslačim je, dižem je gore. I ono sam ponosno rekao, aj sad idem da je kuvam, sečem, pržim, seckam, meljem, derem. Pojavljuju se tebra momci u zelenom sa skafanderima, sine.
I tad sam bio kao u nekom filmu, ponovo ja u centru pažnje, bravo Milane. Dolaze likovi sa skafanderom, te bra, uzimaju mi patku, rekao, nemojte stani makar da uzem grudi, da sečem grudi, da uzem nešto. Ovaj me gura ovako, te bra, iznose patku, ovako ja trčim za njima, jebate. Rašeru pa nas skinuto celo. Propade patka. Da čudim da nisu ranije videli, čekaj, čekaj sam recimo stvar. Dok su stigli burazeru, ja namerno, ja namerno sad svinju ti zakoljem ovde, brate, za čas. A ne, patku, mam. To je te mene devučio, mamo. Ti si meni pokazio snimke, brate, slali su oni mi te snimke. To bolesno izgleda, brate, ti imaš ozbiljan stomak, dečko. Ali, brate... Pa te, bro, ja možda i nemam stomak. Možda, posle svega možda i nemaš. Brate, ali lik, zamisli, ko je on, ono, ozbiljna glava, brate, da on spazio patkicu. Brate, to me zanima, kako ti vidiš da se one fajtaju iza? Te, bro, ja sve vidim, ja sad vidim ovaj iz raja tamo što mu se spava iz Vrnjačke banje, što ga smorilo sve. Što ga sve smorilo, gledamo tebe, znam ga tamo, gledaj. Uspavao mi se, brat, cipite mu rakiju da se popravi. Ali on laže, on je istrenirao ovu, brate, drugu patku da ubije ovu 100%. Ne, to je bila guska. Guska, dobro. I šta je fora, kad piju vodu, patke i guske zajedno, trebaš uvek da pustiš gusku da pije prva. Ako nekad budeš patka. Kakav lik, brate. Pusti gusku da pije prva, ljubi. To nije dobro, brate, moram njom majke da dam. Znači, pusti gusku da pije prva da ne bi završio kod čorbe u rukama. Brate, zavisi. Ja, koliko? Šalimo se. Jesi lupili kaznu za to? Ma nema više kazne, digli ruke od mene. Brate, ti sve ću minusa. Koja kazna, brate. Ali si se svađao sa ljudima tamo, mislim? Šta si radio? Znaš kako sam se svađao? Oni su htjeli da se svađaju sa mnom. Ali ja sam se svađao u fazonu uvek osmeh na lice, uvek, na primjer, krenu nešto da pričaju o meni, da kenjaju o meni. Ja sam imao neki svoj... Postoje, brate, neke kao analize i neki kritičari kažu da sam najveći provokator bio u istoriji realitija. Kao najveći provokator. Ali ja sam uvek ono bio u fazonu, kažem ono što Hlebamo mislim... Hlebamo ni kamenom. Da, kažem što mislim, smiren, lagan. I znao sam da pogodim u metu. Pa, a to jeste malo provokacija, brate. Pa te, bra, nemoj da me diraš, neću te diram. E, ali tu se izdvaja, brate, tvoja situacija sa Kristijanom, brate. Ti, vi ste bili baš dobri drugari, brate. I nikad se u životu nismo videli posle realitija, evo, treća godina. A ta ste bili do jaja? Da, oni su bili do jaja u realitiju, brate. I samo Kristijan, bum, switch. Ti ga šišaš, ti ga znaš, brate, mislim, ono. Da, on je to sam. On je lud, on je tek priča za sebe. Znaš, možda ti ispričam priču. Kristijan bio... U salonu se on tu nešto piče, kaže, maleni nasledniče, kao šta radiš ovo, nešto ima novera, kao šta radiš, brate, kiki, si dobro. I on došao sa ženom sad vama, što je s njom završio zadruzi. I pucao on meni. Brate, rekao, ovo je jednog drugara, hoće te upozna, napravimo neku sporednju. On kao, može. I Andrija, znam da će dođi u salonu u tom momentu, i on ulazi, ovo je najveća priča. Ja mogu ja da ješ. Ček sam da završim. I Andrija ulazi. Kao da si kiki ovo, ono, maleni, pečurkice nešto kreće u fazoni, razumeš, video sam ja. Rekao ga, pratiš, što je ludo, on kao pravi se, prati, a ne zna ko je, video je možda pečurko, on kao, pratim ja to sve meni tu, ja meni iskače to vamo na YouTube, on ne snima za YouTube tad, razumeš, na TikToku bilo sve vreme, znači lik lupeta pokušava se snađe. Da se uvati kao u pričicu. Znam šta se dešava. I Andrija mu kaže, brate, gledaj šta sam radio, skakao sam iz aviona prvi put. Kao, da ga sprdavimo, šta će ja kaže? I Kiki ovako gleda sam, kao, da, to ti je to dobro, ali ja sam, nešto jednom kad sam ja skakao, brate, šta je lupio nešto ja, 15.000 metara? Ja se sećam tačno da reći šta je čovjek. Aj, ispuci. Znači, ja mu pokazujem, brate, skok sa 3.000 metara, brate, sa instruktorom, razumeš, moj prvi skok snimali smo za TikTok, Branko i ja smo skakali iz aviona. I sad ja dolazim u salon, brate, i ja sad rekao, to je sad nova stvar, to je dan pre toga sam uradio, razumiješ? Rekao, ajde, ću mu to pokažem da vidim. Znaš, to je novo, kao što je novo, mali ovo, znaš. Da, nismo pokazivo svoj materijal, nego vidio ludi smo, skačemo za TikTok iz aviona, bole nas kurac, razumiješ? I on, brate, ne, nije to ništa. Ova ja sam priča. Skako sa 12.000 metara i onda dok sam leteo... Slušaj, molim te, moram ja, molim te. A meni se želudac prevrće, brate, meni se sme. On je pocrveneo ceo. Ja ne verujem da on stvarno uživo to radi, razumeš? Ja rekao, možda je to pred kamerama, brate? Rekao, neće sad u salonu. Neće tebi da priče, meni, brate. I kreće, slušaj, kreće priča. Ja kad sam leteo s 12.000 metara, brate, bez instruktora, kao, ja sam skapirao, on mi objasnio kako treba, pokazujem, rekao, ne, burazeru, sam ću. On skače sam, razumeš, iz aviona i leti s 12.000 metara i kaže, ja toliko brzo idem, da se meni ledi ovo delo. Ne, rekao je, ja sam se zaledio. I onda kad sam sišao dole, oni su morali, brate, sa čekićima i to. Brate, ja se kurem. Meni roller coaster, brate, ja rekao, svaka vam čast. Ne, on je rekao, meni kad se meni... Inspiracija, tebra, ja mislim sad, kad posle ove priče, ja mislim, tebra, došao sam do zaključka da nas
Kristijan Golubović sve zajebava. Sve nas jebe u dupe, znaš. Blago njemu, brate. Kao, znaš. Znači, kojom to rekao ozbiljno? Meni kreće da ledi, ja u fazonu ne smem da se zustavim sad, moram da držim još. I onda je kao gas, razumeš, kao ne pušta, pa dobran, on se zaleće, skuplja, sad ide brže i ceo se zaledi, da kad se spustio, ukočio se, moli da polome led da ga puste. Zamisli ti dokle to ide, brate. I on kaže, ovo mali nije ništa, moj burazaru, ja sam ti 10 mjeseci svakog jebenog dana sedeo ovako sa Kristijanom. Ne, lik je najjače. E, možda mi izračuna neko koliko je to dana, 10 mjeseci, brate. Pa znaš šta sam ja? 300 dana. A ne znam, ne znam da računam, ne znam brojeve. Ne znam brojeve. Ne znam ni slova. Brate, znaš tamo ne znam ni slova. Prsa da izvuče nožem i čao zdravo. Ne, brate, ja sam se naslušao razno raznih priča, neke su istinite sigurno, a neke su, brate, izmišljene. Sad, da li su izmišljene da bi nas tripovali ili stvarno veruju u to? Dobro, ali ovo ledeno doba baš ne. Rekao svakom času. Dobre, nemoj da lažeš. Bio si u pozoru. Nemoj rekao, ne možeš ovako da izgovori smesno. Ali tebra, kad pogledaš one njegove ožiljke na stomaku, to nije mogao da izmisti. Nije, pa ima naravno. Neke stvari, ne, rezovi ovde, ja onde. Njega, vidi, ja imam njegov, brate, Carlo Colucci džemper koji dan danas čuvam, brate, bez obzira što se mi sad ne družimo, ne viđemo se, ja sam ispao ovakav, on je ispao onakav, on pre mene, ja prema njemu. To stavimo po strani, ali neki period koji sam ja proveo u realitiju... Oni meni, ja njuma, brate, to ti je to. Naravno. Period koji sam proveo u realitiju, to je prosto neke stvari koje ja sad ne mogu da izbrišem, da. I taj poklon koji sam dobio, on stvarno na tim, na tom džemperu Carlo Colucci ima metkove ovde izbušen od metaka, razumiješ, ja ga čuvam kao nešto iz 93. ili 4. što je u meni kao cool uspomena, znaš. Da, da, kapiram, da. Ne, brate, on je sigurno imao ludačke priče, stvarno u tom ali periodu bilo nešto. Ali znaš, ako kad je shvatio vjerojatno kroz vreme, pošto iz te cele ekipe malo njih realno ostalo na kraju, i on isto ume da dode. On je šome na kraju dana, razumiješ, on to izvuče. On je, brate, ne osporivo da je on kreativan, da je on hrabar. Da je on uporan, da je on ima takmičarski duh. Te stvari, mislim, ja ne mogu da kažem da to nije tako, jer sam ja stvarno mnoge stvari odradio s tim. Ja i on smo bili najaktivniji. Ja on uzimao letvama, pa se letvo on meni i ja njemu. Lomimo letve. Jedan drugog, pa skačemo parkur, pa mi nema gde se nismo... Skačemo parkur, zavisi Kristina Govojića, koji se penje i kao ono skakući. Mi smo se peli, brate, ja i on, ja sam bio lakši, on se popne dokle može, pa ja idem na ramena i popnem se gde on ne može. Mi smo stvarno imali razne akcije, tebra. Gde u zadruzi? U zadruzi, mi smo toliko bili... Gde se penjate vi koji kurac? Brate, na krove, zadruge, štekamo lovu, negde tamo, mi lopovi, oni panduri. Znaš ti šta, ja i Kristina smo bili, brate, učesnici, brate, baš 100% kreativni. Gledali smo da reality bude na neki način zabavan kad su kamere ka nama. Ja, šta možeš da radiš tamo tokom dana? U realityu? Da. Pa uvek imaš neke zadatke, slabo kad imaš slobodnog vremena, možda imaš 2 sata slobodnog vremena i u ta 2 sata gledaš da se posvetiš sebi ili gledaš da se posvetiš nečemu šta ti je nametnuto. A koliko sati? Od koliko do koliko? Pa imaš, na primjer, pauzu od 2 do 4, pa od 4 spavaš negde do 7, pa te ponovo probude, pa od 7 si budan do 5 ujutru, pa spavaš do 10, pa od 10 do 12 si ponovo kao slobodan, doručak, nešto ovo ono, i od 12 zvoni ono ding, ding, ding. Brate, misliš da si ostaje ozbiljne posljedice sebi yes, u glavi. Da, da, gledaj. Brate, kamere su i u WC, ono, šoraš, gledaju te. Brate, reality... Tuširaš se, gledaju te. Nema privatnosti, znači, privatnost ne postoji. Ne postoji privatnost. Brate, tuširaš ime kamere, šoraš ime kamere, u WC, ono, kamera igra, brate, Beyblade, vrti se u krug, snimate sve, razumiješ? Nema privatnosti. Što se tiče realitija, privatnosti nula. Što se tiče dobrih stvari, kad je reality u pitanju, prvo ću reći dobre stvari pa loše, jer neki ljudi koji danas gledaju reality po nekim, da kažem, institucijama, neki ljudi iz naroda, kako su doživjeli mene, imam neke predispozicije, neke privilegije da negde uđem, da negde izađem, da mi neko da prostor, jer me zna, da me neko skonto, pa je na nekom položaju, pa mi da prostor, da ja imam privilegiju i tako dalje. Imam Murija kad me zaustavi, ja mrtav pijan, zaustavi me Murija, piše Marinković. Ja ovako pijan stajem, gledam ga, rekao da li da mu kažem ja sam s Kosova, nemoj, molim te, ceo život imam frke, nemoj majka da mi čuda, sam uhapšen pijan, da mi žena trenira, da kažem brate ja sam čorbe iz reality ili ja sam reper. Ja samo ćutim i oni kažu, ovde piše Marinković, on mi kaže, Pandur mi kaže, jebo si mi sestru, a? A ne, to da ti kaže Pandur Burazeru, a ovdje bilo šta da ti je rekao, ali brate ne može to dobro da se ali završi. Ali ja ti istinu kažem, i on kaže jebo si mi sestru, a? I ja ga ovako pogledam. A ti ne znaš ni ko je on. Ali piše Marinković. A Maja Marinković je riba iz realitija s kojim sam ja bio. Te vraja. Ja kunem ti se. Ja rekao, ma kako ide robija, ide pakovanje, ide ubacit će mi gudoricu, sve će da mi završi brat, da bude miran. A ne može rečenica, jebo si. Kunem ti se. I ja požuteo, pozeleneo, pobledeo. Kameleon.
kameleon lagani bojice menjam ovako i on mi kaže šta ti je, šalim se što si se usro. I baca mi ruku, kaže preziva se isto kao ja. Ja rekao što to, brate? Što, što to, brate? Što to, brate? I on kaže video sam prošli na crveno, gledaj kakav si, sram da te bude. Idi kući, vozi samo polako. A došli su nekim džipom, zeleni, zašli, ne znam ko su oni. On najzebani. Zeleni, baja. Najgori, a? Još mi kaže, jebo si mi sestru. Brate, ti si zakopao. Ustro se živ. I tako što se tiče realitija, mnogo posljedica imam, brate. Iskreno sanjao sam, brate, tri jako teške košmara, tri sna, gde se ja onako, kao sanjam da sam u realitiju, 100% siguran da sam u realitiju, slušaj san. To je van realitija. Da, ja spavam sad, brate, pred mesec, 3-4 i sanjam da sam u realitiju, atmosfera je, ja sam 100% u realitiju, ne možda mi pada na pamet da sanjam da sam... Nema šanse da nije san. Nema šanse da nije san. Pored mene stoji moja sestra trudna, mnogo dece oko mene i mi u realitiju. A ja znam šta je reality, da ne možeš da izađeš iz realitija, da gladuješ u realitiju, da su velike tenzije, da ti ljudi napadaju i tu moja sestra i deca. I ja rekao, brate, kako ću, šta ću, Bože, šta će meni ovo? I budim se... I ovako gledam, prvo ne provaljam gde sam, nisam u reality, ili ovo soba nije iz reality, ovo je moja soba. I onda čujem tebra limari pored mene. I rekao, dobro jebate. Trša limarija. Trša je tu, baja. Trša limarija, brate, mora, aca malo. Ozbiljno sam svoje velike posljedice ostavilo na mene i to je reality, je veliko sranje, veliko govno. Ljudi, deco, braćo, prijatelji, koliko god Begajte. Da vam se čini da sam lud, da sam izbezumljen, čuvajte porodicu, čuvajte drugare, posetite se prirodi, zdravlju. Probajte, ako ne možete se nositi s nekim stvarima, prepoznajte pa se vratite, ali reality zaboravite. Pa ti je to rimovalo na kraju? Ne znam. Imaš disleksiju, da? Da. A još jedno pitanje povodom toga i teremo ga u kurat za taj reality. Jel ste vi kontrolisani unutra? Koji je sistem? Ili vas bace kao free for all? Nemaš. Ti si tu, brate, svi uglavnom pitanja... koje su najčešće ono na ulici i kad sedim s ljudima koji me znaju sve te realitija. Ima para toga kao za TikTok. Ba ne, para ima para, znaš, to pitaju ljudi imali para, pitaju oni koji ne ulaze malo u srž. Neko koji je malo nekako tako srž, pitaju je li tu postoji scenariju, je li tu osteriju ili pričaju upravo ono što si ti pitao, da li ono što vi radite vam neko priča, ne. Ti si unutra ubačen i ne postoji nikakav scenario, ne postoji nikakav. To su samo životinje, brate. Ti si ubačen u stado, brate. Tu se varaju, tu se karaju, tu smrde, tu prde, tu je. Tu ova, bre, tu znaš šta jedu, brate. Govna je ispadala, ono, ti si mi pričao nešto, brate. Jeste, ja sam vidio kako ide, brate, ispadaju govna. Odakle, bre? Iz gaće, iz šorca. Lele. Gde na bleju, srednjemne sobe. Miljana Kulić. Piju lekove, ljudi zbog tenzije nisu dobri i tako dalje, brate. Onda reč malo opušteni jebi. Mislim, bolje tamo ili u zatvoru? Bolje u zatvoru, brate. Da. Da, bolje u zatvoru. Reality je danas mnogo uticao na omladinu. Čime se vodimo i kako to da skontamo? Neke mlađe generacije, devojke koje ulaze da ih ne imenujem, na primjer Milica, imenovaću je, ona se ponaša onako kako misli da je ispravno, jer je to gledala, ponaša se kao neke određene učesnice realitija koje su se ponašale u prethodnih godinu, dve, tri unazad i ona se tako ponaša. A ona je dobila priliku da budu u realitiju. Ajde sad da gledamo oni koji gledaju realiti i nisu unutra, a kako žele da se ponašaju i šta žele da budu. Mnogo je, ja najviše volim Branka Kockicu, ja sam u modernom svetu, ja se bavim projektom kojim se bavim, Gastrohood, snimanje ljudi i dece koji žive van modernog sveta i ovaj moja medijska neka pažnja ili to što sam ja primećen da na neki način usmerim da se vide ti drugi životi, jer sam ja iz tog života, ja sam na neki način, evo sad sedim s vama ovde, ja da sam sada pitaš Milana pre 10 godina da li će nekad sedeti ovde, on bi možda želeo to, ali bi možda mislio da je nemoguće. Naravno, bre, znaš. Evo te. Pa, brate, porasto si, evo te, mislim, ono, kao... I to je to, jer... On... Kad ti Andrej objasni, znaš, si sad si ozbiljna glava. I onda sad razmišljaš kako utiče na te ljude. I ja sad želim da na neki način imam taj influence na decu koja mene prati, na omladinu koja mene prati, na neke druge stvari. Moj utjecaj je jako mali, jer su medijski oni izmanipulisani mnogo velikim i drugim stvarima, ali uz pomoć vas koji ste mene pozvali ovde i uz pomoć ljudi koji to prepoznaju, ja imam snagu da se i dalje borim. Svaka čast. Brate, to i radiš sa Gastrohoodom i to radiš sa celom svojom pričom, meni je to cool. Među ostalo to radiš i ovde, meni je to da je. Ja sam u Beogradu sad već godinu i po dana, jebi ga, ja sam novi u gradu, ali eto, nekako se snalazim i... Do jaja mi, ne bi menio Beograd. Brate, znaš šta se desio? Već pričaš o Beogradu. Ja sam te tek tad upoznao. To je bilo, ja mislim,
ispravi me, pre godinu i po dana možda, čak i dve, nije dve, tako nije, nešto. Kad smo snimili Gastrogod, pre dve godine. Ima? Pa ne, 2022. januar. Da, možda imaš. Pazi, sećam se kad si nas ti vodio, ti sećaš, bili smo ti ja zajedno. Vodio si nas na neki rođendan od nekoga iz zadruge. Gde si nas vodio? Jesmo se tad prvi put upoznali. Ja smo se tad prvi put vidjeli uživo, da. Ne, mislim da smo možda išli kod Gastu za narođenje. Ne, išli smo kod Mine Vrbaški. Prati, išli smo kod Mine Vrbaški na rođendan. I sećam se da smo se ti ja čuli i ne bih fuzonu. Hoće stavno na rođendan, idemo kao, ne znam s kim da idem. Ja rekao, nemam pojma. I on zove Andriju i bili smo video kolo. Ko Panjko ćeš tamo, idemo zajedno se zjebamo. I mi kao, pa brate, nemam pojma na što smo pozvani. Ti kao, šta bro, niste pozvani? Ako čorba pozvani, pozvani ste vi, boli me kurac. Da. Mi sjeli u kola, ti nas pokupio. Nije, mene je Mina zvala, mene je Mina zvala zapravo. Mene je Mina zvala. Da, ali si bio fuzon, nisi odgovorio, nije bilo ništa tu konkretno dalje. Ne znaš je lično, sećam se te priče. Naš je bilo fuzon, brate, da li idemo, da li ne, ti rekao, boli nas kurac, idemo. Brate, dolazimo ispred, to je bilo neka sala za proslave. Gdje to bilo? Negde neki gore. Neki hotel ne Žarkovo, Banovo brdo. Pičko je materno, smo stigli, sećam se, neki parking, neka rupa, ti staješ, ma staćemo negde na budalu, ti dižeš auto negde u Vasionu, brate, parkiraš ga negde, izlazimo, ulazimo unutra i samo u jednom momentu on izlazi, menja nešto, nešto, neku košulju, jaknicu, nešto takav neki šuška, od uvijek si u tom fazonu i mi sad ne znamo što unutra da očekujemo. I mi pitamo gdje je rođen, ti kažemo, nema pojma, boli me kurac, kažeš nam adresu, ko da mi znamo šta je. Ulazimo tamo, u momentu, brate, čujemo, vidimo sala za proslave, kapiramo, okej, okay, malo su ljudi zategli, nas dvojice isto ovako polupani, razumeš, obučeni random. Ti šuškavac oblačiš, zezanje, boli te kurac, oblačiš šuškavac, zakopčavaš ispred ovako, gledaš se i kao idemo do jaja i mi kao, brate, šta se dešava? I ti kao, samo vidite, stvarno, bol nas kurac. I mi kao, dobro, okej. Okay. I mi hodamo i kako smo ušli, to predsoblje, pa ako nije bilo 20 paparaca, jebeš mi sve. I kreću da tak, tak, tak. I samo rekao, momci, ulazimo. Kao u filmu, kao da smo ulazili u Men in Black. I on samo spušta ovako cvaje, zatamljene 100%, ti ništa ne vidiš. Samo ovako, bam, i on prolazi ovako, di ste braćo? Oni kao, ajmo, ajmo, čorba, čorba, slika. Čorba, na svaki sekund okreće u neku kameru sa cvajama full crne i on ne vidi da ide. Ovako krivi se. Kajlo odavde. Kajlo izbacio ovako, on kao čorba, čorba. A čorba ovako izbacio i sve pokazuje srednji prst po geto, ovako nešto objašnjava. Mi stojimo sa strane. Koji momci slika? Mi ne znam što se dešava. On kao, ajde, ajde, ko... Ma ko jebe, bre, idemo unutra. Ulazi on ovako, pozdravlja se sa svim živim paparacima, znaju ga. Ulazimo iza njoj i se javljamo kao, gde se, ja što radiš, sve kula, sad idite vamo. Brate, tu je bilo toliko ljudi iz zadruge, havarije, skupile se neke random ekipe. Kako je tebi to bilo? Mi smo ušli i bili u fazonu. Što se ovo dešava? Meni to bilo do jaja, ali... Ja znam da je to lažan život. Da, ali smo otišli se zajebamo. Naravno, mi znamo da idemo. Mi smo se zajebamo. Ali ono sad ja kad vidim, ja sam... Ali oni su kao, ja... Da, oni su tad, brate. Vi ste ljudi koji imate istoriju. Vi ste ljudi koji imate svoje zanimanje. Vi znate čime će da se bavite. To su ljudi koji su ušli u realityu... Zbog... Jer ne znaju, hoće samo da budu... Da. Ja hoću i da oni su tu, ono... Lažno, foliranje, kad se spuste zavese, salama, majonez, paradajz. A zato sam ja srednji prst, zato što znam sutra idem, brate, u kuhinju, imam i biftek, i ramstek, i unet. Zato kad se slikaš, idu 100% tijete. Zato ja uđem, u taj trip. Ja uđem u taj svet i u taj svet sam najjači. I znam, brate, da sam najjači. Kao 50 cent si ušao u klub, zakopčao si šuškavac do kraja. Mi ulazimo svi od dela, ribe, koktel, haljine, štikle. Mi ulazimo ono sali za proslave u šuškavcu. On ulazi u šuškavac i još ga ovako gleda se u staklo, ono, dok ja otvaram vrat, ako čekaj se vim. I ovako, a nije ovako, zakopčava ono, ali nije izbacio Kajlu. Mi ulazimo, kreću paparaci, on samo kaže, momci, cvaje, vadi Kajlu, kao 50 cent, ulazi, boli ga kurac, baca svima pet, svi konobari, desi, brate. I kao, momci, sedemo ovdje. On sedne ovako, znaš koji seo, prilazimo neki intervju, kao, ne znam šta je bio Pink, neki kurac je došao. Kao, čorba, čorba, te pitamo nešto. I on, znaš, normalno mi sedemo, pričamo kulturno, on se sve javi. Čim slušaju da snimaju, čorba ovako. Diže nogu, boli ga kurac, ono ovako, svoje, kao, aj reci brzo, idemo dalje, oni ulaze kao nešto snimaju, čorba, da, kao da došli ovdje s braćom, oni neće snimaju, i on kao, snimite našu braću, grli nas ovako, idemo, skida cvaje, dobra je, dosta, bre, boli me kurac, i oni nastavljaju dalje, kao, okej, okay. Čorba, skida cvaje, kao, bre, telo, ovo smara, i kao, može slika, čorba, može, buraziru, ovako, pokazuje se jedni prst, braće se, čorba, skida cvaje, pozumiješ šta se dešava, menja uloge, kavarija, tu kreće krljanje ljudi iz zadruge, neko se svađa, intervjuje, neće neko s nekim za stolom da sedi, ti mi objašnjavaš, pa da te pitam ko su ovi ljudi. Ti kažeš, to ću ti objasnim. I on je kao film, on kaže, mi šutamo. Oni se već pripremaju za iduću epizodu. Brate, njima nije dobro. Oni krive ih, brate, kompleksi, ubijaju ih. I on kaže, brate, više, ono tamo, onu debelu, da, e pa ovaj njukar ovamo, brate, riba smrdi, znaš kako i smrdi iz usta, bura za zadruzi, sećam se ovo, jer ako ko su ovi ljudi, ne znam u čemu se radi. Prolazimo. Mina kreće, peva nešto tamo, pesme, bude ludila, havarija. U jednom momentu, on samo donosi rakiju za sto. I donosi. Mi se prešofili, ne znam,
znamo gde idemo. Posle smo išli na neki after, ja se više ni ne sećam ko je vozio, gde je ko išao. To ali je bilo... smo se dobro zabavili, brate. Brate, bilo je prejako. Ja kažem, kad smo već tu, aj se zabavimo, braću. Kad smo kako ti to osjetio? Kako te je bilo to u glavi? Mi smo išli random. Meni do jaja bilo, brate, ali oni jadni novinari, brate, oni jadni novinari, pa jure te ljude, brate. To mi još gore nego... A nije, brate, to im je posao, oni su fazono, ovaj debeli, sad biti nije... Novinari, brate, to nisu, brate, ono, juriš za drugare, da ne... Mislim, ne znam kako da... Nekako mi... Uf. Ne znam, meni to jezivo. Nekako mi je... Novinarski zanat, nije mu jasno, ono, novinarski... nema u Hrvatskoj, brate, zadruge, nije mu jasno. Ne, no, imam ja celu, nisam popio. Bojo, ljubavi, ljubavi moja, slušaj, je li vreme? Daj mi onu karticu i da počnemo. Pa, zato ti kažem. Tu karticu. Jer svi mislimo da je vreme, a i vi znate koje je to vreme. Zapravo ne znate jer ovo je prva epizoda, ali da? Nema vremena. Vreme za segment koji se zove Život je igra, powered by Max Bet. Kako ovo funkcioniše? Tako je. Mi ti postavimo pet pitanja, ok, dobro, podelit ćemo ga. I za svaki tačan odgovor, jedan od naših gledalca, koji komentariše, lajkuje, zaprati, mi u sljedećoj epizodi biramo, dobije 1000 free betova, ok? Znači pet igara, znači 5000 free beta. I sad je pitanje, da ćeš ti odgovoriti. I samim tim, ono, naš, znači publika malo da ih častiš. Može, želim da svako dobije kada odgovorim. Ajde vidimo da li će prvi gledalac dobije soma. Pazi ovako. Okej, okay, ja sam spreman. Prvo pitanje glasi. Vimo da li ovo znaš. Ako oni znaš, sam te bilo, buraziru. Dobro. Koliko godina ima Vaj Vaj? 22. Brate, toliko se dugo znamo i znaš koliko godina ima. Vidim ja, bit će svađa ovdje, buraziru. Pogrešio si malo, ali dobro, stani, blizu. A koliko sam pogrešio, živo mi jednu godinu. Ima 19. Šta? Brate, ja sam juče napunio 18. Ma pušite mi, kurac. Ne, koliko ima godina? Ajde, želim. 21. A dobro, baja. Dobro, tu si. Dobro, dobro. E, računamo pravi. Ajmo, puci u mikrofon. 1000 smo dobili, a? Dobili smo, baja, nemoj. Andrija, dalje pitanje. Nemoj da se kličarite. Treće. Hoću da mi kažeš iz kog grada je Nikola Jokić. Samo malo, majmune. To je Jokiću ili Andriji? Znači, Indija, Ruma... NBA zvezda. Pazi, počinje na isto slovo kao i moj grad. Ej, nemoj to ti isto, brate, da mu daješ koš. Neka... Okej. Okay. Slomio. Sremska Mitrovica. Ne, probišam. Ajde, brate, ne voliš svoje fanovi, tako da... Stani, bre, Vaj Vaj, ne optereću me sad. Pritisak. Ti ne želiš da ljudi dobiju, a? Može pritisak. Može pritisak. Brate, ajde Nikola Jokić, MVP, brate, ono, pobedili su, brate, razumeš ono? Dobro, brate, date mi 15 rakije i kao, ajde. Kao, ovo je pitanje. Sombor, puši ga, majmune. Opa! Majmune! Puši ga, majmune. Još soma. Idemo, lagano. 2000 free beta, idemo, 2. Okay, gledalca će trenutno dobiti nagradu, idemo dalje. Da će biti Foul Data 5? Od čega se pravi pesto? Na broj sastojke. Pesto se pravi od bosiljka, maslinovog ulja, parmezana, može orah, a može i pinjoli. Hvala ti još jedna stvar. Nešto mnogo bitno. Pa, druže, ne znam odakle uzimate recepte, dečaci. Geto recept, geto recept. Pazi, jedna stvar, ali to može i ne mora. Pa, ne znam odakle uzimate recepte, dečaci. Ali dobro, recimo, ovo je tačno zapravo. On je rekao sve. On je rekao sve. Šta je još bilo? Ali beli luk. Beli luk. Može i ne mora da znači. A nemoj luk daje oko, zbrate. Može, znači, najbitniji, kad smo već kod kuvanja, najbitniji sastojci za pesto su bosiljak, parmezan, maslinovo ulje. E sad, momenti koje dodajemo, može beli luk, može orah, a može i pinjoli. Još 1000 za... Ajmo! Još 1000 primjeta, ajmo! Lele, brate, sve sam pogodio. Ajde da mu pročitamo četvrto pitanje, da vidimo može. Da će biti 4 soma. Ajmo. Kako se u Hrvatskoj kaže šargrepa? Mrkva. Opa, nije mislim da mi znam! Ajmo, bre, dečko! Čekaj, jesi kuvao po Hrvatskoj? Jesam, imam drugare iz Rijeke, imam brate iz Splita, imam iz Zadra, imam iz Zagreba, moj brate, dječaci i tako dalje. A šta, koja je neka najsmješnija reč koju si čuo u kujnji? Je li bilo nešto smijanje da si odvalio kao dolaziš u Hrvatsku? Listopad. To je oktobar, zore koje ne... Oktobar, ali to je meni logično. To je meni najlogičnije njihov mjesec. Na, listopad, brat. Ajde sad za kraj da bude 5-5, ako može, brat. Lele, da li ću pogodim sve? Ovo je sad zajeban, malo. Jokić, trojka, koš, pam! Da sad vaše četvoro možeš da osvojite nagradu, ajmo dalje. Dođemo da će biti 5. Ovo je tekst pesme.
naše braće svi, ti ih znaš dobro i svi ih znamo. Znači, moraš da nastaviš tekst. Ajde. Dušu uzo mi je geto, al dao mi je dar. Dušu uzo mi je geto, al dao mi je dar. Zato mrni se to leto i nala mirela. Melodija, brate. Prošlo je. Šta pro? Korona geto, puši kuna svoje vaje. Ali, ne. Jel znaš liriks možda posle? Pa znam da ste me pitali pre rakije. Dobro, ajde. Five out of five. Bravo, ljudi, ajmo. Da biste bili jedni ljudi koji osvoje ovu nagradu, zapratite nas na TikToku, na Instagramu, ostavite nam komentare, bacite subscribe na naš kanal, na kanal Max Beta, ostavite komentari u sljedećoj epizodi, biramo pobjednike. Idemo dalje! E, Tebral, realno da sam pogodio 5 od 5. Pa jebi ga, geto. Dobro, ajde za 5 od 5, sad neko iza kamere nek mi da moj ranac i nek mi da moju torbicu. Molim vas. Brzo. Momče. Molim vas, pošto ste, tako dobri dečaci, moji dobri drugari, ja želim sada nešto ovde napravimo za nas. E, ajde dok ti dodaju ranac, sad kad smo pomenuli i ovaj liriks. Ali ajde malo da pomerimo da bi se videla tamo. Ajde. E, sad kad smo pomenuli i ovaj liriks i sve, i pozdrav za Peđu, Rimskog, Božu, ceo KDM gang. Da. Moje ujke, to su mi ujke. Znaš da mi je Rimski ujk? Ne, seri. Da. To su moja braća. Zanima me mnogo, brate, taj gastrohood mi je jedan od najdražih. Znači, bukvalno, najdraži. Otišli ste, to je kao dom za momke koji su radili probleme ili koji su kao nezbrinuti? Ne, to su deca, brate, specijalnog vaspitanja. To su deca koja su pravila probleme i koji su oni, to je maloletni zatvor. I eto, otvorili smo novu sezonu, ja bih ovom prilikom pozdravio braću Rimsku koronu, Božu, goddamn gang, celu priču, jer su prepoznali sve to i odazvali se celoj našoj ideji. I mi smo ti koji smo eto, imali tu privilegiju da uđemo tamo gde su ta deca specijalnog vaspitanja, koje su nažalost završene na ulici jako rano, neko bez roditelja, neko je slučajno napravio probleme. I oni su bili sa nama i mi smo snimili jednu od najjačih epizoda Gastrohuda, jer nakon 30 godina je prvi put proglašena nova himna poslovno sve što želim u ovom trenutku. Nova himna je proglašena i dobili smo nagradu za tu pesmu Ove noći ljube zoru, koju smo napisali i snimili u domu za decu sa specijalnim vaspitanjem. I vi ste to napravili tamo u zatvoru? U zatvoru smo to snimili, zahvaljujući koroni Rimskom, jer su one rekli ne idemo odavde dok ne snimimo pesmu. I snimili smo pesmu sa dva štićenika, refren ubija, i ta himna je, ta pesma je proglašena za himnu posle 30 godine i mi smo dobili nagradu i veliko mi je zadovoljstvo. Brate, ko je to ludo? Dobro. Svaka čast. Ali ne postoje, bukvalno, bravo. Ne postoje bolji ljudi koji su mogli da odu tamo i da urade tu celu emisiju. Da, moja je bila želja da to budu Rimski korona, jer su oni, jako ih nisam znao pre toga, znali smo se preko interneta, podrška za jedan projekat, drugi, treći, lajkujemo se, čujemo se. Upoznao sam ih lično, mnogo je repera sujetnih, mnogo je repera koji su zbog slave prodali bulju. Rimski korona su braća koje su real priča, brat Boža koji daju sve od sebe i hvala im na tome što su prepoznali sve to i što su bili uz nas, i velike mi je čast i zadovoljstvo što sam ih upoznao. Ne viđemo se zbog okolnosti obaveza njihovih, naših, ali carevi su, brate. Posebno mesto imaju u istoriji gastrohuda kao što ti imaš, vaj. I još jedan aplauz za braću moju. Bravo. E, aj sad ne smari. Šta si spremio, to znam. Lele, majko, lik vadi, brate, nargilu neku. Nije ovo. Ta je ovo. Sotono, brate. Braćo, vi znate da je čorba domaćin čovek i osjeća se domaćin i kad nije u svome domu. Ne, nije to uradio lik. Lik vadi kesu, puno klope, buraz. E, znaš šta je mnogo bitno u životu, brate? Dobro se zezati. Kak je to lik, brate? Ovaj čovjek je toliko lud. Ali pozitivno smisli. Ma da. Ne, šta je bre to? Ček. Lik baca suko mesto to na... Kakav bre salt bay, bre. Kakav bre, kakav bre nusret, brate. Lik je izbacio dasku na sred stola i sad nam vadi klopu. Vadi nas. Da. Show napravio od prezentacija na delu. Pa ovo je prva emisija, naravno, brate. Mora prva emisija da bude najjače. Ovo sam ja sušio ananas. To će, brate, pojedu vama, izvinite. Ti suši ananas. Da. A ko će ga suši, vaj, vaj. Brate. Ovo je suva šljiva domaća. Ovo su masline. Meni inače ananas omiljeno voće, ovo grmi. Baš mi je drago. Evo ovako. Evo boli ga uvala. Evo maslinke. Ovo je rakija neka, a? Da, može sipaš po jednom čestu da se upustimo.
Samo jednu možeš ovo. I što piše ovde? Gastro hood. Eat the best, ignore the rest. Fuck off, bitches. Tako je, bre, idemo, gastro hood klopa. E, ali ovde imamo sir koji je jako specifičan, ovo je sir iz mješine. Ako je neko čuo za mješinu, to je koža, jagnjeća koža u kojoj se čuva ovaj sir. To je Dono Brad da počasti ekipicu ovde. Jagnjeća koža u kojoj se čuva sir. Da, da, da. E? Ovo izgleda kao ono... Kao neki Rafaelo, brate, samo... Brate, ovo je kogasno hud emisija, brate, šta je ovo te, bro? Te, bra, pa ti znaš da brat voli braću. Oni to razbacu, ali Picasso, brate. Dobro. Brate, paci, brate, hranu naš na sad liče, imamo ovde šarski sir Kosovo i Metohija, koji je vakumiran, ali mi imamo, brate, da odvakumiramo. Rekvizite. Jel te podsjeća ovo na granicu ovako, vakumirano? Pa ako mi ne podsjeća, ljubite, brate. Šta na? Na granicu. Toga sam ga i vakumiru. Jebi ga. A šta ima po sredini sira? Bolje me ne pitaj. Ovo neka IRL burata. Šta ima? Brate, vidi ovo, lik je izbacio ogromnu komadinu sira. Uj, tam je. Nema veze. Počne da skače, ba ja. Toliko je jak, beži. Jackie Chan cheese, dobro. Uf. La, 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 la. Ne, gledaj ga. A ovo ko oni vide i kad režu sapun, brate. Uf. Brate, salt bay se prevrće, znaš? Secke ga, brate. Šta ima u sredini, brate? Ako izvadi prste. Sada misli kao kleka je dao evaju prste. Ne, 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 evo ga, evo ga. Vidi ovo. Brato, šta ćemo mi, brate, kad nema njega, brate? Morat ćemo mi spremamo ovako klopu nekim gostima. Neće nam biti drugi, brate. Morat da nam daješ neku klopu ti. Ovo, ja ću ovo da omašim sve. Brate, ja ne mogu da prestanem. Dečaci, izvolite, jedan po jedan, ajmo prvo. Ali ja hoću da me ti nahraniš, brate. Ajde. Ali napravi mi spoj. Dobro, dobro. Nije do nas. Ako mu cijelo to daš, brate. Ti si sir iz mješine. Lele, majko. Kako grbi sir, alo! Alo, ti ne vrlo šta je ovo. Daj ga. Ovo ananas. Ananas i sir, dobra priča, slatko, brate. Daj meni! Evo, ovo je neplativo. Zamislite, čorba lično hrani ovim špatulicom, ovom pincetom da hrani. Ovo je baš ozbiljna priča. E, ajmo sad ovamo, iza kamere, jedan po jedan. Dođite svi. Ajde, mora. Ajde, ajde. Pa, stani. Bojo, da se sprdate svi. Ajmo. Ajmo, baki. Idemo sad ekipa iza kamere, jedan po jedan, u Vozić, brzo. Ajmo. Stiže Kolero. Ajmo, Kole, sound effect, Jones, tako je. Dario, hoćeš li ti, kume? Nek neko preuzme kormo. Ajmo, Dejo. Dođi, Baki. Tebi najslazi za kraj. Nek neko uvati kameru. Andrija. Ajmo, Darija. Pa. Braćo, poslužite si nogom ka sebi. Povuci nogom ka sebi. Jel smemo rukama, brate? Ovo je, može, rukama slobodno. Ovo je poklon za vaš novi početak. Gastro hud aska vam ostaje. Sve što sam donao ostaje. Jo, hvala ti. Da ste živi, zdravi. Hvala ti, mili. Hvala ti puno, brate, u novom projektu. Hvala vam što ste me zvali. Hvala, Danče, hvala ti, čurbo. Velika mi je čast, stvarno. Eto, uživajte. Hvala ti. Ljudi, mi idemo da cepkamo ovu klopu, ovo izla ludilo. Hvala vam što ste pratili prvu Voškast emisiju. Čekaj, bre, pa čekaj, kako će završiš da ne uradimo freestyle? Možemo. Opa, vidi novi segment, a? Mora freestyle, brate, mora freestyle. Ja se izvinjavam, idemo dalje. Čekaj, Kole, aj pusti neki beat, brate. Može freestyle? Može, brate, ajde. O, dobra ideja, po razvoru idemo. Brate, kako ćeš bez... Iznenadi ga. Pojačaj mi malo. Ovo je korona type beat. Pojačaj mi malo. Ne, ovo se ne dešava sigurno. Pojačaj malo. Može jače. Ajmo jače. Ne može jače, a okej, ne može jače, hvala. Yeah. Na ulici svako plače, ne zna šta će. Ja sam od malena bio boss, nisam imao gaće. Danas sedim ovde u PG-u. Imam dobru vutru, dobru džeju. Ali sir mi je mnogo, brate, bitniji. Mnogo volim, brate, dobar pršut. Kad me vide na ulici, kažu brat. Ja više nikad neću doživeti rat. Borim se za ljubav, borim se za čast. Borim se za braću, borim se za nas. Borim se za ritam, borim se za gas. Da li si jedan ti, možda od nas? Kurve zovu, stano kaže čorba, hoću kitu. Moja kita, brate, ima jedno mudo. Jedno mudo, brate, pravi stvarno čuda. Jedno mudo, napravilo čudo. Beograd je moj grad, ovo je moj gaz. Dođite kod nas da probate taj has. Beograd je moj grad, Beograd je gaz. Dođite, gastro hud, najbolji je gaz. Ulica me zove, kaže, nisam bio davno. Ja sam u fazonu, brate, iskuliram stalno. Ja sam u fazonu, brate, volim samo lovu. Na telefon, brate, mene menadžeri zovu. Max Bet, Max Bet, Max Bet, Bet,
Max Pet Pet. Max Pet Pet. Max Pet Pet. Max Pet Pet. Hey, hey. Volim saksofon, volim kad mi grmi, volim zato što smo tvrdi. Volim ovaj grad, brate, volim ovaj gas. Ako hoćeš dobar gras, dođi ti kod nas. Volim dobar ritam, volim dobar stav. Ja sam, brate, čorba, navijam za vas. Navijam za vas i navijam za sebe. Navijam na ulici da ne gubim vreme. Volim, braću, da motivišem, izvedem na pravi put. Ja sam pravi Srbin, nisam lud. Ne volim rat, volim samo ljubav. Volim, brate, kada dobra matra meni gruva. Javio se brat, kaže, skucao je novu. Na telefon mene, brate, menadžeri zovu Max Bad, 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 Max Bad, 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 Max Bad, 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 Max Bad, Max Bad. Izvinite, molim, brate, Keva mene zove. Kaže, sine, idemo da skidaš kondilome. Karao si crnkinju i karao si ciganku. Karao si ono što nisi trebao ti da karaš. Zašto, Keva, meni na telefon ti sad smaraš? Oko mene, brate, stoje dva, tri drugara. Jedan je iz Hrvatske, jedan iz BG-a. Jedan je iz Smedereva, jedan iz LA-a. Ajmo, bre! Idemo, bre! To je to! Kiva čorba! Ajmo! Poške, zovite nas na svim platformama, ej! Bravo, alo, bravo, dečko, to je to!